bez ustručavanja. Dobar večer. Moje ime je Maja Bekčić-Petrević i večeras bez ustručavanja razgovaram sa jednim čovekom koji ima biografiju različitu od većine ljudi u Srbiji i verovatno bivšoj Jugoslaviji. On je dakle 1991. godine, kada su počinjali svi ti ratovi 90-ih, rođen je Beograđanin inače, imao 28 godina, suprugu, malu bebu i čekali su još jedno dete. Stigao mu je poziv za regrutaciju i on ga je prihvatio. On je jedan od oko 15% ljudi u Srbiji koji su prihvatili poziv za regrutaciju te 91. Došao je zatim u Vukovar, tamo je ranjen, o tome ćemo malo pričati pa ćete čuti kako, a onda 27 godina kasnije taj čovjek je prinuđen da štrajkuje glađu. Moj gost je Željko Vasiljević. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer. Predsjednik, recite vi. Predsjednik Udruženja ratnih vojnih invalida Srbije svih ratova i predsjednik Pokreta veterana Srbije. Ne znam kako da vam kažem dobro večer kad ste najavili štrajk glađu, ja se brinem. Pa vidite ovako, nije to prvi štrajk glađu koji mi organizujemo, niti prvi protest koji to radimo. Pošto sam video tvoju pripremu za emisiju, moram da kažem da je to izuzetno i retko kad sam doživeo da nekim razgovaram ko ovoliko zna o svom sagovorniku. Znači, prve proteste koje sam ja organizovao bili su 97. godine i evo do danas, evo više od 20 godina, situacija se nije mnogo promenila, čak šta više mislim da je sve gora i gora. Nije naša želja protest glađu, nije naša želja protest, nije naša želja uopšte sukob sa vlastima. Druga strana želi taj sukob i druga strana iz nekih svojih interesa izbegava bilo kakav razgovor sa nama. Mi smo ubeđeni da se u jednom korektnom razgovoru sve ovo moglo rešiti, nažalost druga strana ne želi da razgovara i moramo da razgovaramo na ovaj način. Budite sigurni da mi ono malo zdravlja što nam je ostalo, bar ja kao organizator protesta sa svojim saradnicima, neću dozvoliti da niko ko ima zdravstvene probleme, kome procenimo mi da može to da mu ugrozi zdravlje, još više nećemo mu dozvoliti da bude u štrajku glađu koji počinje upravo ovih dana i u tom štrajku glađu će učestvati samo oni koji mogu to da podnesu. Sad ću ja da konstatujem jednu stvar, ali ću da postavim drugo pitanje. Dakle, malo primećuje javnost i malo građani obraćaju pažnju na vaše proteste. I ja sam zaključila dok smo ovo časkali pre emisije, pošto smo se upravo upoznali, da zapravo ljudi ne znaju kako je to izgledalo. Tako. Kako je bilo tebi, pošto smo mi na ti, zaključili smo i to, negdje smo malo vršnjaci. I osjećamo. Da, kapiramo se, što bi rekli. Tako. Dakle, kako je izgledalo otići 91. sa 28 godina, ti si bio uspešan preduzetnik, imao si samo poslu. Imao sam zaposlene radnike. Imao si budućnost, sve je bilo tu. 91. si prihvatio, otišao si. Tvoja jedinica, kako si rekao, 12% ljudi se odazvalo. Kako izgleda kad dođeš? Odjednom dođeš iz Beograda, u kojem je divno i sve u tom trenutku se nije osjećalo ništa tu, i odeš u Vukovar. Odeš u neka sela. Ja takva sela nisam video u svom životu. To su zabiti u okolini Vukovara i tako dalje. Dolazite u jednu situaciju gde vidite opšti haos. Prvo dolazite u jedinicu gde vidite da ništa ne funkcioniše. Nema opreme, nema oružija, nema municije, nema ništa. Sve je jedan potpuni haos, komandni kadar pobegao, uglavnom su oficiri u rezervi, vode celu jedinicu i vi se prosto pitate gde ja idem i s kim idem. Dolazite u Vukovar i onaj ko vodi kolonu dovede nas na pogrešan put, gotovo da nas je odveo u hrvatske redove. Jedinica sa 1200 vojnika, ogromna, sa buldožerima, bagerima i svim opremom koje ima jedna inženjerijska jedinica. Znači, vi vidite i prosto se pitate, Bože, niko neće živ izaći odavde. Onda počinjete, dolazite, oslobađanje Vukovara zadnjih dana, stravične borbe, niko vas na to nije pripremio, ni psihički, niti verovatno može čovek da se pripremi psihički za takvu situaciju. I posle par dana kada je Vukovar oslobođen, odnosno onog dana kada je oslobođen, vi ulazite u Vukovar i kažu morate da prikupljate mine, prikupljate bombe, zakopane mine da idete da iskopate. A jesi ti bio miner? Pa niko od nas nije bio miner. Svi smo mi bili inženjerijski, inženjerci, u mojoj jedinici je bilo ljudi koji su tada imali 50 godina, nikad u životu nisu videli minu, celog života radili, nikad nisu videli automatsku pušku, znači još kad su oni bili u vojci bila M48, ona... Da, što se povrediš kad je naloga. E, tako je to. Znači, vi dolazite i vidite jedan haos, dolazite u jedinicu koja nema hranu, nijedan kuvar se nije odazvao na mobilizaciju u celoj jedinici, umjesto da vam donesu ćebadi, ona podmetača, oni vam donesu školski
ruske mine na ratište. I sad da vas ne gnjavim s tim, mnogo je tih priča, ali je stvarno bilo jedan potpuni haos i jedan javašluk. I dolazite tako, nepripremljeni, prvo minska polja, počinjete da skupljate mine, pričali smo naša procena, ne naša procena, nego stručnjaka je da oko 100.000 neeksplodiranih ubojnih sredstava bilo u Vukovaru i okolini Vukovara u tom periodu. Dolazite, počinjete od centra grada, od ulice da skupljate, svaka 2-3 koraka nađete po neko neeksplodirano sredstvo od raketa, od mina, od bombi i tako dalje. Prosto jedna stravična situacija koja jeste na kraju dovela do tako velikog broja ljudi koji su oboleli od posttraumatskog depresivnog sindroma, koji su oboleli od raznih bolesti, jer taj stres nisu mogli da savladaju. O tome se uopšte ne priča. Ja mislim da nisam čuo nikoga da priča nigde o posttraumatskom sindromu. Pa neće, nema ko da vam priča o tome. Znači, o tome možemo da pričamo mi ratnici, a mi ratnici više to volimo da zadržimo za sebe u sebi, jer ponegde mislimo da nas ljudi u Srbiji koji ne razumeju kroz šta smo prošli osuđuju za to. Zato što smo oboleli, zato što uopšte se pojavljujemo sa zahtevima za neka prava. Ja znam da u dubini duše većina Srba je rodoljubivo, većina Srba ima pozitivan stav od nas, ali politička elita, znači ja tu ne govorim o nijednoj stranci na vlasti, da, ni o jednoj grupi. Konkretno. Da, znači nikome konkretno. Znači ja sam rekao, prve proteste sam napravio 97. godine kad je Milošević bio na vlasti. Pa i uspeli ste, uveli ste zakon. Uspeli smo, tako je. Znači ti protesti su dali rezultate i to vrlo značajni. Znači protestovali smo i posle 2000. godine, i 2010. i 2015. i 16. i tako dalje. I nažalost opet moramo na ulice da bi mogli bar javnosti da skrenemo pažnju na naše probleme. Jer niko nas ne čuje. A sad ćete da vas čuju, zato što ćete da ispričate kako izgleda. Moraju ljudi da zamisle. Nek zamisli sad svakako gleda ovu emisiju, a ima 28 godina. Nek zamisli da ga sada pozovu u vojsku i da ga pošalju u minska polja. A on je oženjen, ima bebu, ima suprugu i čekaju još jednu bebu. I dolazite... Naravno, jer rat je najgora stvar. Sve dobro osim rat. Mislim, ne, nema dobrote u ratu. Apsolutno, sve najgore je u ratu. Tako je. U svakom slučaju, dođete, razminirano je, ulazite u Vukovar, je li osjećate miris, je li vidite ruševine, kako izgleda, kakav je to osjećaj čoveku koji je do juče bio sa bebom kod kuće? Pa ne, pokušavam da objasnim ljudima, znači da shvate u kakvom sam ja životom živeo. Znači, čovek koji je bio potpuno u biznesu, koji je zarađivo tada 10.000 maraka mesečno, imao sve što mu treba u životu, znači sve, jedan mlad život, čovjek pun života, izlazio svako večer sa svojom suprugom, pošto mi roditelji čuvali dete i tako dalje. I vi dolazite u jedan razrušeni grad u kome nijedna kuća nije cela. Ulazite u grad gde vidite čak i, kada ulazite, mislim, među prvima koji ušli u slobođen grad, nismo ga oslobađali, smo ušli u slobođen, viđete leševe pored puta, viđete, mislim, jedan haos potpuni, ljudi koji su odrasli na asfaltu kao ja, koji su rođeni u Beogradu, vide mrtve životinje, svinje, stoku, nadutu, jedna užas, osjeća se ono što se tebi najjači utisak, a to je taj miris koga verovatno ni dan danas ja ne mogu da se oslobodim, kao ni ti, zbog nekih situacija, leševa, trupala, znači jedan potpuni haos. Haos koji zaista daće Bog da niko od naših budućih generacija ne doživi, ali kako se stvari odvijaju i gde živimo, bojim se da će uskoro neko od naših generacija, koja više nije spremna ni onoliko koliko smo mi bili. Mi smo bili bar delimično spremni jer smo bar neko vreme proveli u vojsci pa se sećali nečega. Generacija mog sina koji sada ima 25 godina nikad u životu nije držala većina njih ni petardu. Pa dobro, učili smo, u srednjoj školi smo učili, imali smo ono i da su... Vi i ja. Zato ja znam da povredi M48. Vi i ja jesmo, ali govorim generacija mog sina. Milenijalci, ništa. Ništa. Znači, ni petard u ruci nikada nije držao, nikada nije teo oružje koje sam mu ja davao da uzme u ruku, nikada imao 10, nikada imao 20, ni sad kad ima 25 godina neće da pipne oružje. Ali super ako neće, ako su svi, ako je to tako, onda divno. A recite vi meni, znači, i onda se desi, vi zapravo, ono što Amerikanci zovu prijateljska vatra. Da. Vi ste zapravo ranjeni slučajno. Ne, vidite. Mislim, u čitavom tom haosu, ništa nije slučajno, to je zapravo... Ne, vrlo je logično. Znači, kada vi pustite ljude, potpuno neobučene, ljude koji nik
nikakvo iskustvo u tome nemaju, da skupljaju neeksplodirana sredstva, mine, bombe. Oni ne znaju šta s tim da rade. S obzirom da postoje neke specifične mine, kao što je kumulativna mina, tromblonska kumulativna, koja u repu ima sve. Ona kad vrh je slomljen, ona je potpuno spremna za dejstvo. I vi imate čovjeka koji to ne zna, nalazi tako neeksplodiranu kumulativnu minu, baca je među nas jer misli da je eksplodirala. Da je nesposobna i tog trenutka dolazi do okidanja, odnosno do eksplozije koja ranjava nas 5, 6 i tako dalje. Na sticajem okolnosti, ja tu bivam nekako najteže ranjen od svih njih, ali ranjen u delove tela koji nisu vidljivi. Ovi su ljudi bili ranjeni po licu, po rukama i krvarili su jako i otišli svi kolima hitne pomoći. A ja koji sam najteže ranjen, sam još držao jedno vreme na nogama. Ali bio još neko s tobom u tom trenutku ili si sam bio? Kad ne, bilo je naše stolice koji smo ranjeni. Svi, ovi svi mnogo lakše od mene. Ne, nego kad su odvezli sad ovi ljude. Pa jeste, ne, bilo je nas dosta tu, ne mogu da grešim dušu. I onda su me ona, kad sam pao u nesvesu od bolova, odvezli su me u bolnicu, tamo je tek posebna trauma. Znači, dolazite u bolnicu koja je već formalno rasturena, završena su operativna dejstva, nema anestezije, nema rengena, operišu vas tu na živo i tako dalje. Lekari koji nemaju ni osnovno znanje o ratnim povredama, ušivaju mi rano, šalju me u šidu na rengenu, utvrđuju da mi je geler u grudima ostao, šalju me na operaciju u Sremsku Mitrovicu u bolnicu, doktor koji dolazim već u 6-7 sati popodne, kaže, pa ko je ovo, lekar ti ušiva ranu, ponovo operacija jer ratne rane se ne ušivaju zbog asne gangrene, ponovo prolaziš kroz te sve. Znači, vrzino kao ovo. Znači, jedan potpuni košmar koji zaista, a najiskrenije ni neprijatelju ne bih želeo da doživim. I onda ste došli u Beograd na oporavak. Dolazim na oporavak. Je vam žena rekla da ne ideš više tamo? Ne, nije žena, svi su mi rekli. Znači, lekari koji su me lečili tih 30 dana kući, oni su rekli, čovječe, si normalan, ti si odužio dug državi. Međutim, ja iz nekog poštovanja prema mojim saborcima, s mojim drugarima s kojima sam proživeo tih mesec dana, koji su ostali u jedinici, ja se vraćam u jedinicu i ostajem još 3 meseca. Do aprila meseca 1992. godine, tako da, znači, onda nastavljamo i dalje sa tim akcijama čišćenja, Bogu hvala, posle toga se više nikad niko nije povredio, jer su svi bili mnogo pažljivi, a i, da budem potpuno iskren, u tim aktivnostima ostalo je samo naš šestorica, koji smo bili mlađi po godinama, psihički mnogo stabilniji i verovatno koji smo lakše savladali sve te probleme koji nastaju radeći takav posao i posle toga više niko nije nastradao, niko nije ranjen i Bogu hvala, svi smo se živi vratili u Beograd 1992. godine. Jeste li se pitali, jeste li bili besni na one što se nisu odazvali? Ne, nikad. Pa ja potpuno razumem, verujte mi, ja potpuno razumem, rat nije za svaku. Bilo bi mnogo bolje da se i neki koji su se odazvali ostali kući. Da, ali kažu rado ide Srbinu vojnike, a pracenac... A da baga tuku, a trojica vuku. Pa, da. Ne, ali bolje bi bilo da neki ljudi koji su došli tamo, a nisu bili psihički spremni, nisu bili za to. Rat nije za svakog. Znači, moramo da budemo svesni. A rat nije ni za koga, ali za neke nije posebno. Tako, nije posebno. Znači, mnogo naših ljudi bi ostalo zdravo, mnogi bi ostali živi, da nije bilo tih koji su pošli u rat, a nisu bili psihički spremni, nisu bili obučeni za učešće u ratu i nisu bili spremni za korišćenje tih sredstava. Zato što to sve bilo šok za sve nas. I niko zapravo nije očekivao da ide u rat, nego je to sve izgledalo kao neka vežba, kao nešto što će se završiti za 3 dana, kao nešto sad svi izigravaju. Ovi kao hoće da se odcipe, mi kao ne znam, ono čuveno. Ali vidite, brzo vas prođe ta iluzija o filmu, ne, to se meni nikad neće desiti. Kada prvi put dođete pa vidite leševe pored puta, pa vidite, pa vam oni kažu, idite tamo, ima minirani leš, pa idite da ga razminirate i tako dalje. Brzo se otreznite. Oni koji su jači, oni to istrpe na nogama, ostanu delimično zdravi, pošto nema zdravih. Pa zato što moraš da se nekako distanciraš i da zamisliš kako je to lutka ili neki predmet koji ti moraš da... Ne, sad ne mogu, sa ovoj distanci ne mogu da kažem šta sam zamišljio, ali trudio sam se da ostane. Ne, svako drugačije, pa smo mi, ono koji smo bili ratni reporteri, baš komentarisali kako to vidimo, a da to podnesemo, da ne znam. Nadam se da niko neće to doživeti što sam ja doživio. Mislim, vi ste naravno bili u potpuno drugo, vi ste pucali, vi ste branili, mislim, kako da vam kažem, hvala vam na tome, naravno. Mnogi danas zaboravljaju to. Pa ja vam to kažem. Zato sam insistirala da ispričate kako to izgleda. Prosto ljudi što to ne mogu da vide, ko nije bio, on ne može da shvati uopšte. To deluje onako čak i zabavno, kao sad ko ti ideš kao neka akcija.
A u stvari, pitajte ljude koji su proveli po 6 meseci u zatvorima, koje su izvodili po 10 puta na streljanje, pitajte ljude koji su izgubili noge, ruke, oči, pitajte mlade ljude koji su ostali u kolicima, sportiste, reprezentativce Jugoslavije, u pojedinim sportima ostali u kolicima, kakva je njihova sudbina. I danas o nama odlučuje neko ko je rat gledao na televiziji, neko ko je taj rat iskoristio, neću kažem samo za bogaćenje, pošto većina njih se nije obogatila u tom ratu, ali iskoristila za neku ličnu promociju, iskorišćava taj rat danas, osuđujući to što smo mi radili na razne načine, se ophodeći prema tom ratu i ophodeći se prema nama, učesnicima tog rata, čak na neki način koji je apsolutno nedozvoljen, čak ni u moralnom smislu, pokušavaju da stvore svoje političke karijere, da se dodvore nekim našim neprijateljima i tako dalje, što nas još više vređa, još više produbljuje naše rane i još više te naše sindrome i traume potencira i dovodi do toga da mi više ne znamo šta da mislimo. Da li smo bili u pravu ili nismo što smo se odazvali da branimo Srbiju. Negde duboko u sebi mi moramo da mislimo da smo bili u pravu, da ne bi sami sebe bagatelisali, da svoju žrtvu koja nas karakteriše za ceo život kazali da je uzaludna, jer to bi najviše uticalo na nas. Ali duboko, kada ostanemo sami sa sobom, sa svojim mislima, se zapitamo da li smo stvarno bili u pravu. Ovi nam danas, i ne samo danas, nego u zadnjih 15-20 godina pokazuju i uporno se trude da nam pokažu da nismo bili u pravu. Da li je to njihovo mišljenje, pošto niko od njih nije bio, ili vrlo malo njih bilo, da li je to njihov način odbrane od tog kukavičluka i tog izbegavanja, jer i oni bi voleli negde da su bili u ratu, da bi mogli to da upišu u svoju karijeru. Ali ako bi mogli da se slikaju malo. Ali samo da, ako bi to moglo da bude do slikanja i do nekog intervju, što su mnogi koji su danas na političkoj sceni upravo to i radili. Kako samo se slikaju. Ne znamo, to je bilo tako očigledno. Ti znaš, zato što si bila ratni reporter. Jeste, ali gledala sam na televiziji taj deo kad sam bila mala, pa mi nisu dali da budem se prvi ratovi, to nisam mogla, to sam bila mala. Da, da. A ove, reci mi, molim te, znali se ta tačna cifra? Jel? Zašto mi nikad, iz nekog razloga vojska, sad ne želim da govorim o vojsci Srbije sad, ali tih godina, 90, ono, svi ovi ratovi koji su se dešavali, ne možeš ni reći da dobiješ od vojske. Da. Ni o čemu. Zašto je to, kako je to moguće i da li sad posle svih tih, koliko je bilo ovih i onih, jel znamo mi bar približnu cifru koliko je naših boraca učestvovalo u ratu? Ne znam, to je tragedija. Nije otprilike. Pa otprilike znamo mi koji smo učestvovali, ja mogu to da ti kažem kako to funkcioniš. Misliš na ovi Srbi, ja mislim ne, ja govorim sve. Sve Srbe koji ne, su, ne, da. Ne, svi Srbi koji, ja govorim o tome, znači svim Srbima koji su učestvovali u ratovima, istina u Republici Srpskoj Krajini koja je nastala kao teritorija i Srbije. Republika Srpska ima svoje podatke, ima svoju teritoriju, tako da oni nisu deo našeg sistema, sem oko 1000 i nešto najtežih invalida koji su kod nas u sistemu, sad to je posve druga priča. Znači, naša procena i procena stručnjaka iz vojske je da je u ratovima od 90. do 99. godine učestvalo negde oko 500.000 ljudi, Srba, na srpskoj strani. Od toga 250.000, 254.000 ljudi tačno mobilisano 99. godine, tako da mi mislimo, jedan deo je mobilisan i učestvovao u svim ratovima, da. Tako da mi mislimo da je negde, realno, negde oko, od 400.000 do 500.000 ljudi osetilo strahote rata. Ne, da, govorimo o civilima, 99, da. Ne govorimo o civilima koji su bili u ratnoj desni, znači samo oni koji su koristili oružje. Mislimo da danas, prema našim podacima, nešto manje od 300.000 veterana ima. A što se tiče korisnika ratnih vojnih invalida, članova porodica palih boraca i svih ratova, znači i mirnodopskih invalida, ima negde oko 30.000. S tim da ratnih vojnih invalida iz ratova od 90. ima manje od 3.000. Mislim, to je s jedne strane ogromna cifra, a s druge strane nije to baš tolika cifra da ne može se pomogne tim ljudima, je li tako? Apsolutno, i za ovu siromašnu Srbiju. Znači, ja mi ne treba da imamo iluziju. Mislim, koji je to procenat uopšte? Mi znamo da je, to, da je Srbija siromašna zemlja, ali nije toliko siromašna da mora nečijom voljom da oduzima i od nas ona prava koja smo se mi borili od onih protesta 97. godine pa na ovam. Vi ste se suštine da ste se vi borili za nas. Tako je. A i za onih 85% što se nije odazvalo, iz njih ste se borili. Tako je. Zato bi možda malo trebalo ozbiljnije da se priča o tome. Pa nažalost, ja moram da kažem da malo televizija, malo urednika ima hrabrosti, a možda i nešto drugo u pitanju, možda nije hrabrost, ima hrabrosti da nam ustupi prostor na svojim televizijama i da nas pusti u eter.
Ljudi se boje svega, mi sada nismo popularni, mi smo od 90. godine ratovali sa NATO paktom. Ko misli da smo mi 91. godine ratovali sa Hrvatima, a ne sa ljudima iz NATO pakta, taj u zabludi, mi to znamo. Mi znamo s kim smo ratovali na drugoj strani. 99. godina je potpuno jasna situacija. I zato, ajde sad da iskoristim ovaj uvod i ovaj šlagvort za jednu stvar, zato mi insistiramo na donošenju skupštinske rezolucije o karakteru tih ratova i karakteru našeg učešća u tom ratu. Ne smemo više da dozvoljavamo, posle 27 godina ili, evo, skoro 20 godina posle Kosovske bitke, odnosno NATO bombardovanja Srbije, mi još uvijek imamo situaciju da o nama i o našem učešću u ratu svaki političar, svaki građan ima pravo na slobodno i proizvoljno mišljenje i slobodan i proizvoljni stav. Šta to znači? Vi možete da imate stav onda kao Čeda Jovanović, da smo mi bili izdanici, da smo vršili ratne zločine ili ne znam kao Nenad Čanak. Ne samo to, ili kao neki obični čovjek koji ti kaže, a ti si iz Republike Srpske, vaša vojska bila pijena i neuredna. To su gluposti. Mislim, shvatate. Vidi, ja ne kažem da toga nije bilo. Pa naravno da je bilo, svega je bilo, svuda je svega bilo. Ja sam doživio u televizijske emisije, recimo Zorana Ostojića, poznatog novinara, koji je bio poslanik sam. Upravo takvo vrenje, šta ti pričaš o ratu i da kradete. Pa šta sam ja ukrao? Šta je ukralo 99,9% ljudi koji je bilo tamo časno i gledalo kako da izvuče glavu i da odradi zadatak koji mu je poveren? Dobro, bila je ta ekipica koja kompromitovala to sve, ali to je sad potpuno druga priča. Nije ta ekipa kompromitovala. Ovi su kompromitovali ovde. Oni koji su isticali to. Znači, kada vi u ratu, gde 99% ljudi radi časno, pošteno, žrtvuje svoj život ili delove tela za Srbiju, srpski narod, srpsku veru, kako god hoće, nek svako nađe ugao koji hoće. A 1%, ajde da ne budem sad maliciozan, 1% ljudi tamo zloupotrebljava, krade, radi zločine, neki rade iz osvete, kojima ne možete zameriti, koji su doživjeli strašne tragedije iz osvete. Ma neki radi zato što su kazalo prilika, nisi ne mogu da znaš da je tako, mislim, u krajnjoj liniji. Sadisti se posebno iskažu u ratu. I to je njihovo vreme. Znači, oni time zadovoljavaju i svoje te požude, tu svoju bolest zadovoljavaju, a u isto vreme neko ih tapše po rameno, jer u određenom trenutku oni su vrlo poželjni kad treba da se zaplaši neprijatelj, kad treba da se pošalje poruka neprijatelj i tako dalje. Ne, meni je samo žal što nismo mi na vreme veoma glasno otkačili te likove koji nas kompromituju, jer smo se skompromitovali. Ali dobro, i to je sad... Mnogi su radili po nalogu vlasti, tadašnje službe i tako da je sa tim cilj. Eto, da ne idemo dalje da širimo tu temu, jer sam zaista bi te želeo da iskoristim. Imaću ovih dana špijune, pa ću o tome da pričam. Pa ću da se nadalje živimo. Bože, pitajte izlovo. Volim, imam sve tako u nizu. Moram da obuhvatim sve bezbednostne snage i obaveštene službe ovih dana. To mi je ono. Neću vam reći istinu. Tako sam se, pa dobro. Jer su oni učestvovali u tome. U kreiranju takve situacije. Ali dobro. Naravno. Ali onda zanimljivo postaviti im neka potpitanja koja ruše. Da će Bog. Tako da vidjet ćemo. Za Vidovdan je najavljen novi protest. Tako je. Šta je cilj tog protesta? Pa evo ovako, ja. Ako možete sažmete, one pa ćemo delo bolje. Vrlo kratko. Znači vidite ovako. Osnovni razlog za protest je loš odnos države i došlo je do smanjenja prava. Na koji način, konkretno? Vidite ovako, odlukom ministra Zorana Đorđevića, on je ukinuo jedno pravo koje postoji decenijama. Ono jeste definisano članom 28 zakona ovom iz 98. godine o boračkoj invalidskoj zaštiti, koji jasno definiše način usklađivanja invalidnina sa rastom ili padom prosječnog ličnog dohotka na nivou Republike Srbije. Znači, nekome se to nije svidelo, neko je sebi u zadatak stavio da bude iznad sistema koji funkcioniše decenijama i on je to promenio i rekao, nema više usklađivanja svakog meseca, od sad ćemo da usklađujemo jednom godišnje. I time urušio ceo sistem. Da li me razumete? Šta to znači? To znači, s obzirom da je on izabrao novembar mesec 2017. kao osnova, prema zvaničnim statističkim podacima koje izdaje Republički zavod za statistiku, u decembru ste imali povećanje plate od 14,7%, u januaru ste imali od 14,2%, izvinjavam se, u januaru od 2,7%. To je 16,9% već zakinuto, izguminjenu za januar mesec. U februaru je bilo pad od 4,5%, prosječno lično dohotka, to znači 12,4%. U martu je bilo 3,5, znači 15,6 ili 15,7%, ne znam sa tačno cifre, ali to je to. Za tri meseca ovo su dugovi koje je država napravila prema nama. S obzirom da je stvoren osnov za tužbe, nekome je sad na pamet palo da sve to
udene u zakon i donosi dva zakona po hitnom postupku koji su potpuno tajni, nikog ne obaveštavaju, koji imaju jedino za cilj da ovu glupost koju je ministar napravio... Da je protumači na odgovarajući način, tako, da bi to bilo pravno... Da bi sprečili tužbe. Tako je. Da. Oni pokušavaju... Znam tačno kako funkcionira. Glupost jednog ministra koji je 30.000 ljudi, 45.000 prava uskratio ljudima zbog njegovog hira ili zbog nečijeg saveta, neko ko je potpuno nestručan. Je li mislite da je to planirano urađeno baš u novembru? Pa vidite kako... Zato ja mislim da to može da se desi da je bilo slučajno. Pa ne, sasvim je moguće, s obzirom da nam državom upravljaju ljudi koji ništa ne znaju o ovoj problematici. Znači, kada vidite kako je formirano ministarstvo za rad, boračke i socijalna pitanja, prethodna Vulinova garnitura je bila vrlo zlonamerna, nestručna i krajne koruptivna. Znači, ja to odgovorno tvrdim, koruptivna. Ova vlast je nasledila to. Nemam dokaze da je ova vlast koruptivna, ali s obzirom da je preuzela sve sisteme, prosto mi je nelogično da se baš odrekne tog sistema korupcije. Samo mi recite jednu stvar, moram da reklamiram, naravno sad ćemo da uđemo u to skroz. Koliko u proseku prima ratni vojni invalid od države mesečno? Vrlo je teško, s obzirom da ima 10 grupa ratnih vojnih invalida koji se dele na osnovu težine povreda. Najteži ratni vojni invalidi, oni imaju negde oko 220-230 hiljada dinara mesečno. To su takvi... To su ljudi koji ne mogu da rade ništa. Nema nekako da rade, to su ljudi koji su u kolicima slepi, nemaju obe ruke, nemaju obe noge. Znači, oni najteži slučaj, oni imaju to. To su 4 prava koje oni koriste i to je to. Najmanje ratni vojni invalid koji ima 10 grupe, njegova primanja su oko 5.000 do 6.000 dinara mesečno. Eto, to je to. Moram da kažem da i taj najlakši ratni vojni invalid, ako je nezaposlen, ako ispunjava neke uslove, može da koristi još neko pravo, tako da tu su primanja i tih najlakših, sem ekstremnih slučajeva, oko 30.000 dinara. Ali morate da znate da ti ljudi u tim sredstvima, najveći deo njih izdržava svoje porodice, ili izdržava roditelje, ili izdržava ženu i decu, ili se snalazi, mora da plaća lekove, mora da plaća lečenja. Ali moram da kažem, to je priča većine ljudi, bez obzira što nisu ni vratni vojni invalidi, nego jednostavno većina države trenutno tako funkcioniše. Ali moram da vam kažem samo jednu razliku. Ovde se odnosi na lečenje. Troškovi lečenja ovih ljudi su enormno veliki. Zato što prosječan građanin, ako nema sreće u životu, razboli se jednom teže ili eventualno dva puta. Ako nema sreće. A ova je bolestan od trenutka ranjavanja pa do kraja života. Oni zapravo možda se tretiraju kao hronični bolesnik. Celog života, ogromne troškove. Pogotovo što su većina, neću vam većina, ali jedan značajan deo lekova koje mi koristimo nisu na pozitivnim listama, oni se plaćaju, kupuju i tako dalje. Idemo na reklame i vidimo se posle reklama. Bez ustručavanja. Vraćamo se u emisiju, bez ustručavanja razgovaramo sa Željkom Vasiljevićem. Željko, recite vi meni, zašto postoji toliko udruženja? Zašto možda vas vlast ignoriše? Zato što vi ste jedno od koliko, 50? Koliko ima? Ja nisam uspela da izbrojim, bilo je 30? Preko 1000. Preko 1000? Da, objasnit ću vam sistem. Zašto je to tako? Znači, vidite ovako. Nesporno je da postoje udruženja koje prate organizacionu strukturu države. Znači, postoje udruženja na opštinskom nivou, na pokrajinskom nivou, na gradskom nivou i trebali bi da postoje udruženja na republičkom nivou. Znači, do 2005. godine, ajde kažem, 2005. je presno, postojalo je samo 7 udruženja, od toga 4 udruženja boraca i ratnih vojnih invalida. 2 udruženja boraca, 2 udruženja invalida mladih, to su ovi od 90. godine, i stari drugi svetski rat, i ratni vojni invalidi mladi, to smo mi iz 90. i drugi svetski rat. 2005. godine država, pošto više ne može da se... Ne može da se izbori sa nama, jer mi koji smo tada vodili udruženje imali smo jako čvrst stav. Sva 4 udruženja, ali ajde da govorimo ova 2 udruženja invalida, imali jako čvrsti stav da ne pristajemo na umanjenje prava. Ni po jednom osnovu, to je bilo jedina naša zaštita, jer da smo pristali bar jednom na umanjenje prava, mi bi nestali do sada. I mi smo za to organizovali razne proteste i protiv Savezne Republike Jugoslavije, i protiv Srbije, i sad da vas ne gledam. I svih tih država koje su bile umanjene. Onda je država rekla, čekaj, pa mi nama ne odgovaraju snažna i jaka udruženja. I počinje država da stimuliše stvaranje udruženja. Tako što obećava, menja zakon o finansiranju. Mi smo nekada bili finansirani direktno odlukom budžeta, Skupštine Srbije o budžetu, i onda se određivalo u tom udruženju toliko para.
I to je bilo jasno i definisano. I nikom nije padalo na pamet da pravi udruženje na republičkom nivou. Bilo je ljudi koji su pravili udruženje na opštinskom nivou. I onda su se uključivali u naš rad i mi smo time pokrivali celu Srbiju. Znači, mi i dalje imamo najveći broj registrovanih opštinskih organizacija, to je preko 120 udruženja sa našim imenom, sa našim grbom koji deluju na teritoriji Srbije. Šta se onda dešava? Onda se menja zakon o udruženjima. I kaže se, udruženje mogu da formiraju tri čoveka, od kojih samo jedan treba da bude punoletan i državljanin Srbije. I može da se registruje sa tri čoveka, da deluje na teritoriji cele Srbije i kako god hoće. I onda vi dolazite do toga da počinju da se stvaraju udruženja, pomoćnik ministra se ne slaže sa mojim stavovima i sad ću ja da napravim udruženje, dam im pare, oni se pojavljuju u javnosti, zastupaju stavove vlade i ta politika je doživjela kulminaciju pod Aleksandrom Vulinom, koji je formirao, odnosno, da kažem tako, aktivirao rad velikog broja udruženja, koji su većina njih služila njegovoj političkoj svrsi i služile pranju novca, onome o čemu smo pričali, jer su deo novca koji su dobijali od države za svoj rad, a nisu imali nikakvo članstvo, jer nisu mogli zašto potroše, 30% u početku, kasnije 50% vraćali. Kako je to moguće? To sam čitala, to ste pričali i šta sad? Znači, udruženja dobiju novac od države, odnosno resornog ministarstva na osnovu već kako se to ide. Da, projekta. Oni dobiju, ne znam, dobiju 10.000 evra, sad lupam. Pa nisu toliko velike pare sad, ali... Ne, zato sam mi rekao lupam, pošto kao kapiram da nema šanse da je toliko. Ali eto, 10.000 nečega. I šta? To je dogovor, to je dogovor ono ispod, kao afera koferče. Tako je. To je taj vrlo prost sistem. Mislim, očigledno su takve stvari kad se dešavaju. Pa ja ću vam reći samo nekoliko stvari. Ali, izvinite, a kako mogu da se formiraju ako vi imate toliko članova i ako imate toliko opštinskih odbora? Zar ne bi trebalo da ste vi onda nekakvo reprezentativno udruženje? Ukinuli su reprezentativnost. Mi smo se izborili u prethodnim vlastima, znajući šta se sprema. I kada smo videli posle 2005. reprezentativno udruženje, mi smo se izborili za reprezentativnost. I bio je u tom, ajde kažemo, odluci o reprezentativnosti, je bilo 80% sredstava ide za rad tih sedam organizacija, gde su, što je logično, što je logično, postoji, a 20% ide na rad svih drugih organizacija koje konkurišu, pa sad država prepozna neki ekstra kvalitetan projekat i ona to finansira. I mi smo s tim bili saglasni, to je naš projekat. Znači, onda dolazi Vulin i Dragan Popović za državnog sekretara i oni ukidaju tu odluku i onda stvaraju silne organizacije. Zašto ja to znam? Zato što su tri meseca mene ubeđivali, kao čovek koji verovatno ima najveće iskustva u oblasti boračko-invalidske zaštite i najbolje poznaje tu problematiku u zemlji. Ali ne gadite se politike. Ali, da li, i, mislim, ja sam bio u politici, ali se gadim politike dobro, 2010. I ja ne pristajem na to. Morali smo otim prozvali. Apsolutno, nema nikakvog problema. Znači, tri meseca oni mene ubeđuju da ja to prihvatim, uslov je da se učlanim u pokret socijalista, da budem funkcioner pokreta socijalista i da budem na čelu tog famoznog sabora. Kada ja to odbijam, oni da bi mi se osvetili, u taj sabor daju da ga formiraju moji najveći protivnici, oni ljudi koji su izašli iz mog udruženja, koji su nas u prethodnom periodu, radići za interese države, slabili našu poziciju. I danas smo došli u ovu situaciju koju ti kažeš, preko 1000 udruženja formiraju. Zašto su čekali 30 pre par godina i su otkud 1000 odjedno? Pa vidite, tu su registrovani i opštinski odbori. Znači, ja imam 120, srpski ratni veterani imaju 80. Znači, kada vi saberete tih 4-5 organizacija koje su neke stare organizacije udruženja boraca, to je 400-500. Razumete? Odlazi na to. A 400-500 udruženja postoje koji su naknadno. Svaka opština želi da ima svoje udruženje, svaki političar i svaka politička stranka želi da ima svoje udruženje i to se tako množi kao pečurke posle kiše. A sve to dovodi do slabljenja naše pregovaračke pozicije sa vlašću. Vlast procenjuje da smo mi sada slabi, da smo nejedinstveni, da će sada oni izvući, kada smo mi zakazali protest i šetnju, sad će oni izvući svoje, koji će verovatno stati u odbranu države protiv nas, ali pravo da ti kažem, ja to jedva čekam, jer oni koji budu stali protiv nas u odbranu države su protiv svog članstva. Oni i nemaju članstvo, ali i ono malo što imaju, svi će to vratiti se ponovo u naše okvire. Da, shvatit će. Reci mi, molim te, što se desilo sa zakonom? Vi ste, još u doba Miloševića, 97. su bili protesti, vi ste tražili veće prava i dobili ste ih 98.
Šta se zakonski dešavalo sa vašim pravima u međuvremenu? Pa vidite ovako, znači moram da kažem veliki uspeh koji smo mi postigli, to je to, mi nismo imali pravo da se nazivamo ratnim vojnim invalidima do 98. godine. Naša prava su bila regulisana uredbama jer u zakonu nije postojao ratni vojni invalid sem iz Drugog svetskog rata. Pa zato što nije ni bilo rata. Srbija nije učestvovala u ratu. Tako je. I mi smo tim zakonom dobili sva prava koja smo hteli. Nažalost, ostalo je i nekih pet uredbi koje smo mi insistirali da uđu u zakon, ali država tada nije to želela i ostalo je to tako nerešeno. Znači, posle 2000. godine, najveći ataci na ovaj zakon bili su u oblasti usklađivanja. To je neki čuveni švajcarski model, ne znam zašto je to, Gordana Matković je kao prvi ministar to uvela. Zato što mi samo prepisujemo sve. Pa, da, ali to je glupost. Znači, niti se radi o nekoj populaciji koja zahteva ogromna sredstva, niti su mi opterećenje za budžet, a drugo, pa nije baš na nama morao taj švajcarski model da se, nismo mi penzioneri, pa su milijarde u pitanju. I mi smo uspeli da odbranimo. Drugi veliki atak na naša prava i na naš zakon je bilo 2006. godine kad je Slobodan Lalović bio ministar u Koštunicinoj vladi koji isto tako bez ikakvog osnova i bez ikakvog razloga hteo da se obračuna sa nama iz nekog razloga njemu samo znanog. Mi smo tada organizovali veliki protest i uspeli da spasemo to zahvaljujući gospodinu Koštunici koji imao apsolutno pozitivan stav prema nama i gospodinu Dejanu Mihajlovu koji je tad bio sekretar vlade koji je preuzeo pregovore. Znači, posle toga je došao gospodin Rasim Ljajić koji nije atakovao na naša prava, ali smo morali da protestujemo zato što njegova administracija, on čovjek se nije ni bavio time, nije sprovodila zakon. I moram da kažem da je to verovatno bio najbolji ministar u periodu koji ja znam, znači 24-5 godina, koji iz mnogo razloga i političkih i nacionalnih nije hteo da se sukobljava s nama, čak je hteo da nam pomogne. Možda je čovjek imao iskrene namere, ne bih želeo sada da ga osuđujem za bilo šta, znači imao iskrene, ali jeste najviše uradio za nas, nije hteo ništa da nam umanjuje, sve je hteo da nam pomogne ako može, nažalost nije moglo jer je bilo opstrukcija od strane Demokratske stranke, od drugih strani. Ja sam pokušao, evo sad malo, ja sam pokušao da svoju političku karijeru okončam time da formiram mesto državnog sekretara za pitanje veterana u okviru tog ministarstva koje nikad nije postojalo. I ja sam to uspeo, zahvaljujući Ivici Dačiću i Borisu Tadiću, da to dobijem. Međutim, nikada nisam dobio ovlašćenja i posle godinu dana sam ja ismenjen zbog sukoba sa rukovodstvom SPS-a i tako dalje. Ali prozivali su vas, da ste baš te godine vaše udruženje dobilo najviše para. Da, to je zabluda. To me prozivao Dragan Popović preko Alo, kad nije više znao šta će da odgovori na moje napade na njega i na Vulina, jer sam ja dokazao, a čak nisam hteo ni da iznesem sve činjenice koje sam znao, jer bi se toliko zgadile ovom narodu i jedan i drugi, da bi ovaj narod verovatno rekao, pa da li je moguće da takvi ljudi rukovode ovom zemljom? A moguće je. Onda je on to iznao kao činjenicu, što je notorna laž. Znači, ja sam 2007. godini sprovedena, ali je doneta odluka 2007. godine. Tako, projekti moraju napred. Tako je. Ja sam 2007. godine bio poslanik opozicije. Poslanik Socijalističke partije Srbije, odnosno Pokreta veterana Srbije na listi Socijalističke partije, kada su na vlasti bili DSS i DS. Da, da. Znači, nikakve to nema veze, ali sam vam govorio o tome da je u tom periodu privreda Srbije bila najuspešnija, da su tada sredstva 120 miliona dinara dato za rad organizacija, a bilo nas je samo 7. S obzirom da smo mi bili najuticajnija organizacija sa najvećim brojem članova, sa najvećim brojem opštinskog odbora, bez obzira na moju poziciju poslanika opozicije, tadašnja država nije kažnjavala udruženje zbog mene koji sam radio to nešto. Ali moje udruženje, odnosno naše udruženje, nikada za 27 godina postojanja nije iznelo politički stav podrške ili osude neko ko je na vlasti. Isključivo ovako delujemo. Ljudi, niste to uradili kako treba, dajte da rešimo. Ne možemo da rešimo, mi moramo da izađemo na ulicu. I sada naše udruženje ne organizuje protest protiv Vučića, protiv Zorana Đorđevića kao pripadnika SNS ili protiv stranke. Mi protest organizujemo zato što ministar Đorđević nema hrabrosti da sedne nasuprot ljudi koji ovu problematiku znaju bolje od njega. A je on od vas neće ni da primi? Neće ni da primi. A koliko ste puta probali? Pa probali. Poslali mailove. Pa ne mogu to da ti, ne mogu da prebrojim, jedno 10-15 puta. Pa smo mi na kraju, kad smo videli da nema nikakve koristi, napisali pismo 17. maja gospodinu Vučiću i Ani Brnabić, kao premijeru i predsedniku države, da nas prime na razgovor, da urgiraju kod ministra da nas primi i da se dogovorimo. Nije bilo odgovor. Ja sam sigurna da vi znate da oni to nisu ni videli. Pa šta da im ja radim? I da je to pročito tamo neko u njegovu službu. Pa šta da im radim? Ne, hoću da kažem da to tako ide i vi i ja to znam. Videće nas 28. na ulici.
Znači, mi ćemo biti 28. Pa nek ne čitaju. A nije, onda nek, imaju tad priliku da nas prime. Ali ja vam kažem da niste u pravu. 2015. i 2016. kad je Vulin bio ministar i hteo da donese jedan zakon koji je potpuno nakaradan i koji je bio potpuno tajni. Znači, kako oni zloupotrebljavaju državu? Jedan zakon puste u javnu raspravu. Vi se dogovorite, učestvujete u javnoj raspravi u svakom gradu, idete, dajete sugestije, dogovorite se oko toga i kažete da za nas je ovaj zakon prihvatljiv. Onda vas oni isključe iz radne grupe i kažu mi sad formiramo radnu grupu koja će samo tehnički da uredi zakon. Ok. I onda posle 6 meseci saznate od ljudi da je to sasvim drugi zakon koji je sve ono što ste se dogovorili izbacio i čak neke mere represivnije. I onda smo morali da izađemo da se pobunimo protiv takvog zakona, ali srećom ima pametnih ljudi u ovoj državi koji su rekli ne možete tako donesti zakon i taj zakon nije donet. Ali evo sad su primenili istu tu praksu i sad su po hitnom postupku ministar Đorđević je prevario i vladu, prevarit će i parlament, jer parlament, s obzirom da znam kako funkcioniše, samo su dizači ruku, odnosno pritiskivači i dugmadi kojim šef poslaničke grupe kaže, niko neće razmišljati kakve su posledice donošenja ovakvih zakona i ja se bojim da ćemo mi 28. kada budemo izašli na ulicu naići na zatvorena vrata i da niko s nama neće razgovarati o ovim problemima. A radi se o vrlo malim sredstvima koje značajno utiču na položaj ovih ljudi. Još jedan podatak, da kažem, odnosi. Znači, Hrvatska ima otprilike isti broj veterana, ratnih vojnih invalida. Za svoje veterane ona izdvaja 800 miliona evra godišnje, Srbija za svoje veterane 110. Pa to je odnos, 8 puta. I hrvatski generali kad dođu mogu da gostuju na televiziji, naši ne mogu nigde. U Srbiji ne mogu da gostuju ni ljudi poput mene. Da nije vaše televizije, da nema još nekoliko lokalnih televizija, ja ne bi mogu bi da gostujem u televiziji samo kod Sarape kad hoće da me namesti sa ekipom. Eto, da to bude to. Zabavno. Pa ne zabavno, ne hoće da te namesti, da. Hoće da pokaže kako niste u pravu, kako nemate podršku i tako dalje. Samo što oni to ne znaju da urade kako treba, pa ispadnu smešni. Jer meni je 5 minuta dovoljno da iznesem sve što hoću kao argument u moju korist. A šta, mislim, kažete između ostalog da vas država diskriminiše? Apsolutno. Je ovo što ste nabrojali, jel to smatrate na koji način? Ne, mnogo drugi diskriminacije. Pa evo, država vas diskriminiše kroz pravosudni sistem. Država vam zakida neka prava koja jesu nadoknada štete. To malo ljudi u Srbiji zna. Na primjer? Prava ratnih vojnih invalida i porodica palih boraca nisu socijalna davanja, nego nadoknada štete. Ako vi učinite štetu komšiji, pa ne možete vi baš sami da odlučite koliko ćete mu štetu dati. Nego mora da bude neki dogovor ili neka procena. Ovaj zakon koji važi 20 godina je dogovor između države koja je učinila štetu i nas, ratnih vojnih invalida koji smo pretrpjeli štetu, o poštenoj nadoknadi. Da me razumete? E sad dolazi neko, posle 20 godina i kaže, koji ništa ne zna o tome, znači on ne shvata da je to šteta, kaže, e, baš me briga, ja više neću da ti isplaćujem tu štetu koju sam ti učinio, sad ću da ti isplaćujem ovoliko. I ja ću da bi to dokazao, da upregnem sve, pravosudni sistem, skupštinu, vladu, sve ću da upregnem da dokažem da ja to mogu da uradim. E, pa možeš, ja ne kažem da ne može, i verovatno će oni to doneti, ali ćete ostati upamćeni kao ljudi koji ste razbijali sistem države Srbije, jer samo sistem će zaštititi ovu zemlju i ovaj narod. Neće pojedinci. Pa da su ne znam koliko pametni, lepi i uspešni kao recimo Aleksandar Vučić. Znači čak i tako uspešni ljudi ne mogu da zaštite državu sami. Znači o tome se radi. Mi ne dozvoljavamo, ovim protestom želimo da kažemo morate da razgovarate s nama i moramo da vam dokažemo, morate da prihvatite naše argumente da smo u pravu, a mi jesmo u pravu. Počeli smo pričamo o zašto. Znači vi imate situaciju. Prvom sudu tužimo državu za kamatu koja nam duguje zbog kašnjenja isplate. Imate 18 veća, 18 sudija. 9 sudija, pod istim okolnostima, sudi u našu korist, 9 sudija sudi u korist države. Što znači da je pola suda potpuno ili nestručno, ili ucenjeno strane države. To je jedna stvar. Drugo, imate 100.000 tužbi za diskriminaciju ratnih veterana. Znate da je 10.000 veterana tamo 2008. 9. godine dobilo po 200.000 dinara sa juga Srbije. Da, sada čuvene dnevnice, sada ljudi tuže i oni traže. Oni kažu da su diskriminisani. Sud donosi presudu za diskriminaciju, stvara sudske troškove državi, od 50 do 80 miliona evra će biti sudski troškovi, radi vrlo mali broj advokatskih kancelarija koji imaju po 10, 20, 30 hiljada predmeta, naplaćuju ogromne iznose za sudske troškove, a veterani od toga nemaju ništa. Umesto da je država to što je dala za sudske troškove, podelila na te veterane i pola njih bi bili prezadovoljni i presrećni, odnosom države bili bi zadovoljni time što je država učinila. Ne, ovde neko mora da se obogati na tome.
A šta vi uradite kad dobijete pare? Evo, recimo, te 2008. vaše udruženje dobilo velike pare. Mislim, najveće je od svih udruženja u tom trenutku. Tačno, tačno. Jesi najveći. Da li vi, znači, šta radite s tim? U smislu, da li... Koje akcije sprovodimo? Da li imate projekat, na primjer, napraviti instituciju koja će se baviti, pomenuli se više puta, posttraumatski sindrom? Da. I zaključili smo da se time niko ne bavi. I neće se baviti niko. Ali kako je moguće, ovdje ima, znači, svi su nezaposleni, znači, ovaj psihijatar je nezaposlen, znači, ima gomila nezaposlenih ljudi koji bi mogli se baviti takvim pitanjima. Pa ne možete vi to bez države. Vi možda napravite zgradu. Ne, mislila sam ideju kao projekat. Pa probali smo. Pa ne mislite valjda da nismo probali. Pa ne pitam vas, zato što nisam nikad ni čula što je neko tako predlaže. Znači što država kaže, ne možete da radite projekte koje treba mi da radimo, a mi to nećemo. Znači, vi da biste formirali neki centar za socijalni rad, jedan od naših zahteva je upravo to, otvaranje centra, videla si, da. Znači, otvaranje centara za socijalni rad za najteže invalide koji su bez porodičnog staranja. Znači, žive sami ljudi po kućama, nema ko po 3 dana da im ode u prodavnicu. Znači, bolnice, specijalne ustanove za lečenje, ne samo ratnih vojnih invalida, nego ogromnog broja veterana koji imaju ogromne bolesti. Zbog zakona kakav jeste, oni ne mogu da ostvare nikakva prava, ljudi umiru kao psi, ostavljeni od bilo koga, zaboravljeni. I mi tražimo je otvaranje jednog centra. Država kaže, ne, to mi radimo. A oni neće da nas prihvate u sistem zdravstva i sistem socijalne zaštite. Takve ustanove, neće da otvore. Mi smo probali sami, uz pomoć stranih donatora. I kad smo bili blizu realizacije jednog objekta u Velikom Gradištu, koji smo uložili zaista velike pare i dobili sve pohvale. Ako to je ovo što je izbila frka vaša? Pa to su gluposti, ljudi pričaju koji ništa ne znaju. Dobro, to je bitno. Ne, sad ću da vam kažem. Znači, mi smo bili blizu realizacije. Država je 99. godine htela da taj objekat završi i da pretvorimo u centar gde bi trebalo bude smešteno 200 ratnih vojnih invalida. Nažalost, posle 2000. godine država više nije imala interese u tome, nije želela, ja sam ubeđivo Gordanu Matković 3 godine da to uradi, do 2006. godine smo pokušavali da nađemo stranog investitora, završimo i onda se desilo da ne možete, morate vratiti zemlju, ne možete da uzmete zemlju 20 godina i da ništa ne izgradite. Nismo mi to kupili. Znači, vi ste zapravo imali zemlju sve vreme, niste ni počeli da gradite. A ne, jesmo, mi smo uložili 1 milion evra, napravili temelje i mislili da... I to je tako ostalo? Pa ostalo je, čovjek je zatrpo, Sloba Vučićević, čovjek koji je kupio sve celo Veliko Gradište, to na kraju zatrpo peskom. Šta će s tim, to njemu ne treba. Da, to je taj problem. I to ne može da srušite, kako da srušite to? To je nemoguće. I to mi smo morali da vratimo. Opština nam je to dala bez naknade, traži nazad bez naknade. Mi nismo imali šta ćemo time i to je ta čuvena priča koju pričaju ljudi samo koji ništa ne znaju o tome. Znači, tu pričaju kad hoće mene da dezavušu. A u krajnjem slučaju ja tad nisam bio ni predsednik udruženja, niti sam potpisivao ugovore, nego eto, znate, kada ste, kada kažem tako, najpoznatija ličnost u oblasti boračke i valijske zaštite, onda svi koji žele da dođu na vaše mesto ne dođe takmičenjem ko je bolji, ko ima bolje ideje, ko ima veće znanja, nego dolaze time, on je lopov, on je kriminalac. Vi ne možete da se operete od toga da ste lopovi kriminalac. I tu pričaju oni koji su potpisivali ugovore za to. Čak i podneta krivična prijava čoveka koji je potpisao ugovor protiv mene. Pa dobro, to je čista projekcija, to je odbrana nacije. To su budalaština jedna. E, tako, u takvoj sredini mi živim. I zato jesmo tu gde jesmo. Ne samo mi kao populacija, nego celo društvo. Mi jedni drugima podmećemo noge, mi uživamo u tuđoj nesreći, mi uživamo u tuđoj patnji. Nama pričinava zadovoljstvo patnja naše komšije, ono komšiji crkne krava, nije to slučajno. I mi smo došli u takvu fazu, zato što živimo svi loše, svi živimo bedno i svada nam je i tuđa nesreća neka satisfakcija. Dok se toga ne oslobodimo kao društvo, nama nema napred. Možemo da uđemo u Evropsku 100 puta. Zato sam vas natjerala da mi pričate priču o Vukovaru koju nikad nisam čula da pričate igde. Pa ne pričam. Zato što je hvala što ste pričali kod mene. Jeste tužna? Ti si mi isprovocirala, moram da kažem, i svaka ti čast. Pa svaka ti čast, ja te uopšte ne osuđujem zbog toga. Zato što ljudi to ne vide. Znači, ne znam kako, sad imam, pritom, imamo čitavu generaciju koja zapravo ne zna ništa o tome. Pa ne, jer mi smo bili, to je prošlo i kao svi smo se trudili, aj kao sad nećemo ni da pričamo više o tome, mada se tako setimo nečega pa kao pričaš, a oni ne znaju. Imam dete 10 godina, on mi postavlja pitanje zašto ovo zgrada srušeno, kneza Miloša. Da. Ja naravno njemu objašnjavam, ali hoću da vam kažem, a zamislite sad ovi što su na fakultetu, oni isto to ništa ne znaju. Pa a, šta se, a vidite kako su mediji, recimo, funkcionisali u tom međuvremenu. Moram da ti kažem da smo mi u zabludi. Znači, ja radeći ovaj posao koji radim i pišući za neke novine, dobijam informacije da je omladina na fakultetima nacionalni i patriotski vrlo svesna i mnogo bolja
nego generacija koja je nastala posle, u tom periodu posle 5. oktobra. Danas su ljudi shvatili da je Evropska unija zabluda, deca su shvatila pre svega, da su te evrointegracije i taj bolji život bez rada i bez zasukanih rukava iluzija, i oni shvataju da će samo svojim radom, svojim znanjem uspeti da sebi obezbede bolju budućnost. I zato jesu nacionalno svesni i nacionalno opredeljeni, jer više ne veruju nikome sa strane, veruju samo sebi. Ja se do krajnje granice nadam da si u pravu i da je to zaista takvo raspoloženje, jer onda se neće desiti ono čega sam se pribojavala, da zbog odnosa prema tebi, kao čoveku koji je branio ovu zemlju i učestvovao u ratu u ime Srbije, kao i prema ljudima koji su otišli u strane sudove, neki bez razloga, neki heroji su tamo, jel? Da. Mislim, neki misle da su ovako ili onako, ali sve jedno. Mi smo poslali predsjednika u Hag, to nije normalno. To ni jedna zemlja nije uradila. Mislim, to nije normalno, jednostavno. Nije normalno, tako ti pravo si. Ove, šta god ja mislio da, o njemu? Ne, uopšte to nije bitno, u to ne ulazim. Dati predsjednika države, zamislite sutra da neko optuži Vučića da prejako brani Kosovo i sad mora ga dati u Hag. Ali to je zato što se ne slušamo. I ja sam potpuno sigurna da bi sad neko iz jedne od ovih organizacija što dobio od strane Cipare, kad bi sjeo s tobom i kad bi mu ispričao priču, kad bi on to zamislio, kad bi stvarno te slušao, on bi shvatio, bre, kroz što je ovaj čovjek prošao. Tako je, potpuno ću pravo. Idemo na reklame i vidimo se vrlo brzo. Bez ustručavanja. Vraćamo se i bez ustručavanja razgovaramo sa Željkom Vasiljevićem. Željko, kako ova država, s obzirom na to sve što smo pričali, s obzirom na 15% odziva, 85% protiv, većina ljudi su patriote, ali su najglasniji ovi koji nisu patriote, a ovi koji su patriote isto idu u krajnosti, pa tu nema nikakve sredine. Zapravo smatram da 80% ljudi ove zemlje se pita šta je ovim ljudima, zašto ne možemo normalno da vidimo kako da napredujemo i tako dalje. Kako u toj situaciji, te podele gde oni neće da pričaju jedni s drugima, kako sad ti njih dobiteš da se napravi skupštinska rezolucija o ratovima 90-ih? Kako da se odrede? Znači, sve vreme je Srbija pričala, nismo u ratu. Pomagala, naravno da je pomagala. 99. ne možemo da kažemo, nismo u ratu, ali to je opet druga priča. I šta, kako bi ti to definisao? Vidite ovako, znači ja moram potpuno da kažem, znači jedan od osnovnih razloga našeg lošeg odnosa države i društva prema ovoj populaciji jeste izostanak te rezolucije. Odnosno izostanak društvenog jedinstvenog stava, koliko god da može da bude jedinstven o učešću našem u tom ratu. Najveći problem je zato što niko ne zna šta piše u toj rezoluciji, sem nas koji smo je pisali. Kada bismo mi imali priliku da iznesemo neke stavove iz te rezolucije, pa svi bi rekli pa ovo je potpuno prihvatljivo. Ali vi sad imate jednu unapred stvorenu predstavu o tome da vlast ne sme da prihvati neku tekst rezolucije ili neki zakon koji predlaže neko ko nije deo vlasti. I to je tako od kad postoji parlament, da. Ništa se tu ne menja, ni kad sam ja bio u parlamentu, isto, ni jedan predlog koji smo mi dali. Znači ja dajem predlog da se ministarstvo zove, da se ubaci pitanje veterana, jer on se radi pitanje veterana. Svi iz Demokratske stranke kažu potpuno si u pravu, treba da glasamo. Ali onda Dule Petrović, koji je tada bio šef poslaničke grupe, kaže ne, glasamo protiv toga i svi glasaju protiv. Kad ja pitam pa šta je sad bilo? Šta je bilo sad? Pa kaže, na šta nas briga. E to je to, nikog ne zanima. Sada SNS, gde to predložio Željko Vasiljević, naš najveći neprijatelj, što je potpuno glupost. Ja nisam njihov neprijatelj i evo jedna mala pikanterija. Program Srpske napredne stranke za odnos prema veteranima sam pisao ja lično. 2011. godine i uručio je Zorani Mihajlović ruke, koja je rekla da neće ni jedno slovo da promeni. To što ga oni ne primenjuju kao program, to je druga stvar. Znači, ja nisam protivnik SNS, ja nisam protivnik pokreta socijalista. A bio si član? Isi bio član SNS? Nisam ja nikada. Ja nisam. A 2008. nešto ne, ja priča? Ne, ja sam bio pokreta veterana Srbije, ja sam imao svoju partiju, pokret veterana Srbije, naša veteranska priča, s kojom sam bio na listi SPS-a. Nikada ja nisam bio član SPS. A Toma Nikolić? Toma Nikolić me zvao da dođem u njihovu partiju, kao što me zvao da učestvujem u njegovoj predsjedničkoj kampanji i tako dalje. I ja moram priznati, ja nisam imao nikakav sukob sa Tomom Nikolićem, sa bilo kim. Ja ni sa jednim poslanikom nisam imao sukob, upravo iz tog mog odnosa prema tim temama koje ja obrađujem, jer su oni znaju da ja iskreno verujem u to što pričam. Znači, evo, ispričat ću vam priču Nenada Čanka, koji je sedao iza mene u parlamentu, verovatno najvećeg protivnika političkog ovoj ideji. On je rekao, sve što Željko Petrović, evo vaš zemljak Marton,
je bio jedan od tih poslanika koji to može da potvrdi, rekao sve što on predloži, vi morate da podržite jer on iskreno veruje u to, a ne kao SPS i radikali da to koriste za osvajanje vlasti. I kada sam ja predložio 2007. godine kad smo bili opozicija, jedini pored nas iz opozicije ko je glasao za taj predlog zakona je bio Marton, koji je bio 121. glas. Još nam je falilo 5 glasova da bismo to prošli, ali nije prošlo. Znači, to nema veze sa političkim ubeđenjem. Ljudi osjećaju iskrenost borbe i poštenje. Ali, nažalost, mi nemamo s kim da pričamo. Ja sad kad bih pročitao ti nekoliko stavu rezolucije, ti, svi, svaki tvoj građanin, pa čak i onaj... Svaki dobro, ajde, evo, ajde, ja što ti pitam što piše o nekim stvarima. Pa ja samo da nađem... Ne, ne moraš da, mislim... Pa ne, ne znam na pamet, mislim... Ej, ne znaš na pamet. Pa da, pisao sam je pre deset... Da li je u Hrvatskoj bio građanski rat, evo, prvo pitanje? Nije. Nije bio građanski rat, kakav, šta je bilo? Ma kakav građanski rat? Evo sad ću da pijem, samo... Ajde, pusti, baš me zanima, ali pusti, onda su... Pusti me minut, znači, evo, samo me minut, pusti, znači, evo ovako. Pa ne, bit će ti jasno kad... Ne, ne, baš želim da čujem stvarno, sigurno sam da želi ostali... Znači, znači, pripadnici oružanih snaga, Socijalističke federativne republike Jugoslave, vojnici na usluženju vojnog roka, vojnici iz rezervnog stanova i tako dalje, tako dalje, delovali su u oružanim sukobima na tlu bivše Jugoslavije u skladu sa ustavnim i zakonskim ovlašćenjima međunarodno priznate države SFRJ i međunarodnim pravilima ratovanja, zbog čega im kao veteranima pripadaju sva prava koje imaju veterani u drugim demokratskim zemljama. Tako piše za Vojsku Republike Srpske, za Vojsku Republike Srpske Krajine, i pripadnici Vojske Jugoslavije i drugi, tako dalje, oružanih snaga i Metohije u borbi na teritoriji autonomne pokrajine Kosova i Metohije, u oružanoj borbi protiv oružanih snaga Severnoatlantske alijanse, koji su izvršili agresiju na Saveznu Republiku Jugoslaviju, delovi su u skladu sa ustavnim i zakonskim ovlašćenjima Savezne Republike Jugoslavije, odlukama i naredba nadležnih državnih institucija, okay, organa, okay, okay, tako dalje. Mislim, okay. Šta tu ima sporno? Ok, ne kažem ja da je to sporno, nego sad, ti shvataš kako je to sad apsolutno napisano, to je u redu, jeste, da, oni su djelovali u skladu sa zakonom. Pa ima dve tačke koje... Ali očekuje se od rezolucije, pošto sve vreme se priča kao treba se usvoji rezolucija o ratnim zločinima, rezolucija se odredimo prema Srebrenici, tu mora da ima neki vrednostni stav, odnosno mora da ima formulacija, karakter tog rata, ako pogovorimo o karakteru rata 90-ih, ok, mi smo djelovali u okviru toga. Znači, da li ja nisam da li učestvovao u građanskom ratu. Okay. Ja sam učestvovao u Jugoslovenskoj narodnoj armiji koja je tada ratovala na teritoriji međunarodno priznate države SFRJ. Nisam ja određivo cilje. Koja je baš u tim trenucima postala međunarodna reprezentacija, pa je da. Recimo, Hrvatska je priznata tek 92. godine u februaru mesecu. Dobro, znam, naravno. Evo, ali ovo su ključne stvari rezolucije, molim te samo što. Obavezuje se vlada Republike Srbije i predstavnici svih drugih institucija Republike Srbije da pred međunarodnim organizacijama, institucijama i svetskom javnošću sve događaje iz perioda 90. i 99. godine tumače sa ovom rezolucijom. I šesto, obavezuje se vlada Republike Srbije da Narodnoj skupštini Republike Srbije u najkraćem roku predloži na razmatranje usvajanje normativnih akata u kojima se sveobuhvatno određuju prava veterana i njihovih porodica koji žive na teritoriji Republike Srbije. Šta je sporno u ovoj rezoluciji? Ma nije ništa sporno, to je sve u redu. Ali ja sad ne govorim s tobom, ja polemišem sa onima koji kažu... Ne, naravno, ja to tako i vidim, nije uopšte problem, nego mene zanima zašto ne postoji, ako se traži, znači, kažem, proteklih decenija, ne mogu sad, skupštinska rezolucija o karakteru ratova 90. do 99. to, znači o karakteru ratova. I to je znači naše određenje prema ratovima. To Vučiću pomaže kada ode u Zagreb da razgovara sa Kolindom. Ne mora da se pravda, da izmišlja opravdanja. Ona mu kaže to je bio domovinski odbrambeni rat protiv agresije Jugoslovenske narodne armije, pobunjenih Srba. A to niko naš ne govori. Pa ne govori. Ne pričaju što hoće. A to je iritirajuće. U Bosni i Hercegovini jeste bio građanski rat. Ja ne, uopšte ne... Početak rata, da. Jeste. Ali to je formulacija samo karaktera odnosa snaga, a inače učešće u oružanim snagama Republike Srpske ne može da bude učešće u oružanim snagama u građanskom ratu. Nego tada, 92. godine, Bosna i Hercegovina sa stanovišta srpskog naroda nije bila priznata međunarodna država. Da li me razumete? Pa sa stanovišta srpskog naroda da, ali sa stanovišta onog tamo dela svega jeste. Sa međunarodne zajednice. Ne može međunarodna zajednica da prođe. Hrvatska je 92. godine završila rat. Znači, 27. aprila 1992. godine država SRJ je međunarodno priznata, odnosno prihvatila svoj legitimitet. Do 27. aprila 1992. godine je postojala država SFRJ. Koja, da. Da. Mislim, i onda pravni naslednici, okej. E, to je to. Sad da ne ulazimo u to. Ne, znači, to je mi samo govorimo sa aspekta ove rezolucije. Zašto? Zašto je ona jako važna? Da ne postoji ni jedan državni organ koji može da ima drugačiji stav od ovog koji je propisan ovom rezolucijom. To će ujednačiti i prava i odnos društva prema nama. Odnos društva sada prema nama je zasnovan na slobodnoj volji i ubeđenju svakog građanina.
Znači, onaj ko misli da smo mi bili učesnici građanskog rata, ima pravo da kaže da smo mi lopovi, da smo krali, da smo ubijali, silovali, pljačkali. Iako nikad nikog nije video ko je to radio. E, to je ono protiv čega se mi borimo. I pitamo se da li je moguće da 20 godina skoro mi vodimo tu bitku. Do 97. nije ni, do 2000. godine nije ni bilo potrebe za ovom rezolucijom. Jer je stav države bio jasan. Vi ste učestvovali u odbrani Srbije, srpskog naroda i tako dalje. Iako Srbija nije bila u ratu, ali nije bilo odnosa države prema nama drugačije. Od 2000 se to menja. I ne možete dozvoliti proizvoljno svakom građaninu da se opredeljuje na način kako on misli da treba prema tom pitanju koje je od suštinskog značaja za opstanak ove države. Apsolutno se slažem. To je to. Znači, ja samo smatram da vam nisu dovoljno oštre formulacije. Zato ja sam bih pokušala da kažem. Dobro je što nisi pisala. Neće ni ovako da prihvatiti. Zato što, pa, ja sam Sarajka. Da, ti onda ja imam prijatelje u Sarajevu koje obožavam, za ovih što idem kod njih i mnogo ih volim. Svaki put kad prođem, tu gomila tabli, svaki put kad prođem pred table na kojoj piše na ovom mestu je srpski agresor pobio ljude. Ja sam, kad je, ako je srpski agresor, odnosno ako su Srbi pobili neki ljude tamo, ja sam plakala za ti, to su moji ljudi isto. Da, ma razumijem. Znači, uopšte, ne mogu, uopšte, ne želim da pričam o tome, ne treba niko nikoga da ubije, to uopšte, ja sam potpuni pacifista. Ali kako srpski agresor? Što sam ja onda morala da idem iz tog grada? Tako je. Što je, ne samo ja, nego smo mi svi otišli iz tog grada. 100.000 ljudi u Sarajevu. Imaju tamo par reprezentativnih uzoraka, kao eto, ostavili ih. Da, sve te razumem. Ali to svi znaju. Svi znaju. Isto i sa Hrvatima, sad mi uopšte ne... Ja pitam, najveći dobitnik od ove rezolucije Aleksandar Vučić, koji sebi preuzeo i da je ministar inostranih poslova i vodi iz politiku i sve te... Ovde je jasno definisano šta je na Kosovu, agresija NATO pakta. Da ova rezolucija postoje, Vučić ne bi imao dilemu kad odlazi na pregovore u Brisel, u Hag ili bilo gde, da ide u Washington. Kakav stav da zauzme? On bi rekao, mene ova skupštinska rezolucija, ali njemu više odgovara da nema skupštinske rezolucije. A što ti misliš da on ima dilemu? Ja uopšte ne mislim da on ima dilemu. Ja mislim da on to odlično zna, ali mora da igra nešto. Mislim, efekti njegove igre će se videti vrlo brzo i sada ne pričamo o tome, ne bih želeo da emisiju iskoristim. Dobro, ali realno, mislim, ajde, jedno pitanje o tome. Realno, spoljna politika, on to lepo igra. To niko neće prizna, bre, zašto? Ja priznajem. Jel priznaješ? Priznajem, ali samo delimično. Znači, pa, dobro, rezultati naravno, te politike ćemo videti na kraju. On je fenomenalan igrač na sredini terena, na sredini utakmice. Ali utakmica se igra 90 minuta, zaustavno vreme je najvažnije i igra pred golom je najvažnija. Ja vam tvrdim, odgovorno tvrdim, da će to, kada dođe zaustavno vreme, biti pogubno za nas. Da ćemo primiti 3 gola ili 5 golova, da ćemo primiti u zaustavno vreme. A onda će svi građani Srbije da se pitaju kako je to moguće, nas svet mrzi. Ne. Ali Vučić bi poludeo, posebno zbog te sportske hronologije, on toliko voli sport. Pa ja zato i pričam ovako, nadam se da će me čuti. Jel ti voliš sport? Obožavam. Fudbal? Fudbal, košarku, vaterpolo, sve što Srbije. Pa, gledam. Što te onda ljuti što Vučić nudi pare fudbalerima ako prođe? Što mi smeta to? Da. Da, vidi, ne smete meni priča o nuđenju para. To je kao kad nudite ljudima koji ne znaju šta će s parama. Realno, to su najbogatiji deo društva, ljudi koji su za svaki svoj transfer dobili desetine i milione, desetine, a neki čak, evo sada, ba da će Bog da Sergij dobije stotine milione. Ja mu želim da dobije najviše, da dobije više od Ronaldo. Da dobije milijarde, tako je. Ja mu to želim. Ali nije normalno da u ovoj zemlji, gde se bore za glad, gde nama pokušavaju milion evra mesečno da uzmu na ovaj način, se da fudbalerima 10 miliona evra. Pa dobro, mislim da ćemo da uzmemo prvo mesto. Ne, ja bih voleo. Ajde, reći. Znači, iskreno bi, živim za to da uzmemo. Ali ne treba tim ljudima, time je te ljude on povredio. Ali on ne razume. Naš predsjednik ne razume mnoge stvari. On misli da norme koje vladaju kod njega, norme u kojima on razmišlja, da u tome razmišljaju svi. Tim ljudima novac, taj novac ne znači ništa. I oni su povređeni tom ponudom. Oni igraju za tu reprezentaciju što vole Srbiju, što im svaki utakmica i svaki go koji daju donosi 1:0 na ugovoru sledećem. Ne treba njima Vučić da da od sirotinje koje uzima, a mi da skupljamo SMS porukama pare za lečenje dece, da ratni vojni invalidi nemaju za lekovi i tako dalje. To je to. Znači, to može da uradi neko u bogatoj zemlji, to može Angela Merkel ili neki šejk, jer je njihov budžet i puni. Ali u zemlji u kojoj treba da uzmete od ratnih vojnih invalida 10 ili 12 miliona evra za godinu dana, vi date fudbalerima, date i zašto? Postoji zakon koji jasno opredeljuje koliko košta prvo mesto na svetskom prvenstvu. Da, postoje nagrade, postoje klasifikacija. A šta onda pričam? Znači, odakle predsedniku države
ovlašćenje. Da je on to izvadio iz džepa i rekao, ja vam dajem 10 miliona mojih privatnih para, ja bih rekao svaka čast predsjedniče. Ja sam ubeđena da njega ne interesuju pare, da je on isto tako na taj način na koji ste vi entuzijasta povodom priče u kojoj vi učestvujete, fudbaleri povodom svoje, da je on povodom politike, da je, on uopšte nije u parama, on samo hoće da bude to, jel da? On se tako čini, pa znate, možda mislite što se smeješ? Ajde, nek moj osmeh bude odgovor. Znači, eto, to svi znaju, znači. Ja sam samo rekla. Dobro, dobro, odlično. Sviđa mi se ovaj kratki osvrt na Vučića, ali neću. Pa nije, nije mi bilo želja. Nije mi bilo želja, nego ti si me isprovocirala pitanjem o 10 miliona. Pa kako si dao izjavu? Pa jesu, pa nisam ja. Pa stotine hiljada ljudi u ovoj zemlji je dalo tako. Šta je ovom Željku? I on stvarno misli ćemo da mi dozvoli. Pa nećemo. A i ako uzmemo, nećemo uzeti zbog 10 miliona. Nego uzet ćemo zbog tih ljudi koji igraju fudbal, koji daju svoj život na terenu. Znači, šta njih briga za Vučićevih 10 miliona, kad podele na njih 34, to je bre, ovaj dobio Ladu koja vredi, ne znam, 15-20 hiljada evra, što je dao gol. To je tako divno. Pa da jeste, kažem, šta njega briga za 30 hiljada evra ili ne znam šta, nemojte da smo naivni. Znači, to je podcenjivanje tih ljudi od strane predsjednika. Ali sam ti rekao, problem je u tome što predsjednik ima svoje viđenje funkcionisanje države, društva, sveta. Da, i on koje... misli da svi tako misle. Tako je, to je njegov problem. A s obzirom da je on sve u ovoj zemlji preuzeo funkcije svega, i predsjednika vlade, ministara, gradonačelnika, predsjednika opština, predsjednika mesne zajednice, on se sve pita. Od privrede do sporta, onda on ima problem. A zvezali smo Tadića. Da, ma kako Tadić? Mislim da ne bude sada branim Tadića, Tadić je napravio gluposti milion. Milion gluposti napravio. Ja sam s njim imao žestoke duele, pošto smo se sretali na ulici i tako dalje, pričali i tako dalje. Isto tako, žestoke duele, si ti normalno. Ja sam Tadića natjerao, evo, to je jedan, natjerao preko nekih kancelarija njegovih da dođe u Bratunac da položi venac pre nego što se pojavi u Srebrenici. Sam rekao, si ti lud, poješće te narod, da odeš prvo da se pokloniš u Srebrenicu, a ne da se pokloniš Srbima. To se dešavalo. I on je došao za Božić. Pa, više sad ne sjećam koje godine, nemoj da me držiš za reč, znači 2006. ili 2007. došao je tamo i položio je venac. I onda kada je video mene tamo, onda je shvatio, i kad smo se sreli u ovoj sobi, možda i 2008. nemoj da me držiš za reč, i kad me je video onda u spomen sobi, onda mi je rekao, a ti stojiš iza ovoga. Iza čega? To što sam ja danas ovde. Da. Pa ne, ali to stvarno više nije bilo smisla. Pa nije bilo smisla izvinjavanja. Ovi se nas radit ćemo upadne, pobijem celo selo na Božić. I niko ovdje, niko to nije spomenuo, to niko ne bi ne znao, ja to znam. U takvim stvarima mi živimo. U takvoj državi, zato što nemamo institucije, zato što nam ljudi koji dođu na najvažnije funkcije postaju ubeđeni da ceo svet se okreće oko njih, da oni sve najbolje znaju. Znači, ja sam ogorčen za ljude koji preuzimaju na sebe odgovornost. 2008. su meni nudili da ne budem državni sekretar za pitanje veterana, da ne formiram tu funkciju, da budem direktor javnih preduzeća, da budem državni sekretar u nekim mnogo jačim ministarstvima, ne mogu da će funkcije. Ja sam rekao, ljudi, pa ja to ne mogu da radim. Ali onda kad sam video ko je došao na te funkcije koje su meni dolili, pa ja sam super ekspert za njih u tome. Ti si zaključio da trebaš da budeš u Vinči direktor. Pa, ne, verovatno. Dovode ljude koji su nepismeni. A danas smo došli do dna. Danas ljudi sa kupljenim diplomama, ljudi danas postaju sa 6 meseci iskustva vršioci dužnosti direktora za koje treba minimum 5 godina radnog staža, visoka stručna sprema, ljudi imaju srednju stručnu spremu i sve je moguće danas. I zato mi tonemo. A ako imaju srednju stručnu, vrlo će lako da završe da imaju visoku. Pa mislim za 3 dana. To je tek najbolji problem. Pogotovo visoke poslovne škole. Kako je tužno, kad prođeš tolike godine, završiš fakultet, sve što dobar i onda gledaš kao čemu ti sve to. Pa to je degradirajuće za našu decu. Pa naravno da jeste. To je naše deca. Zašto? I šta da učimo decu? Šta da kažemo? Upravo ono što sam rekla za vojnike malo. Kakav motiv? Šta da kažem? Šta da kažem današnjim deci vojnicima? Kao idi u rat, ali možda završiš tamo nekom međunarodnom sudu, znaš, možda ne odigramo dobro, nećemo da imamo saveznike. Vidi, ja nisam ni trebao da gostujem u ovoj emisiji, ti si veći kritičar. Ali ja sam dobro, hoćeš da mi stavljaš počasno predsednik. Dogovoreno, predlažem te onda, ti si veći kritičar ovih događanja i ovog odnosa. Pa ne, nije, nego zato što bi volela da se odrede, ali volela bi da ljudi pričaju i ovi tamo i ovi ovamo. Absolutno. I onda bi to bilo moguće. Samo još nije vreme. Mi smo probali. Kad će biti vreme? Sad ću ti kažem, mi smo probali, predsednik jednog od najvećih udruženja u Srbiji, odnosno najvećeg boračkog udruženja u Srbiji, ima preko 70.000 članova, u 90 opština deluje, gospodin Mile Milošević, je pokušao da to uradi na svoju inicijativu. Znači, svestan, pričali smo on i ja, svestan da će ga napasti i Šuto i Repato i svaku u ovoj zemlji. On je otišao da se sretne sa hrvatskim veteranima, otišao da se sretne sa predstavnicima u Sarajevo, BH, odnosno muslimanskim veteranima i vrlo brzo su našli zajednički jezik.
Pa to vrlo je brzo. Oni istu priču, bre. Isto priča. Pa to je, pa naravno. Isto. Pa šta mislite, ko je skrušio Milanović? Ko je objavio tajni snimak Milanovića gde on pljuje po vlastima, po svima? Pa veterani koji imaju, ali tamo veterani je institucija. Tamo ne postoji mogućnost da predsednik države, predsednik vlade, neki ministar ne razgovara sa svojim veteranima. Pa makar ih je bilo šestorica. A ovdje u Srbiji je moguće da vi predstavljate udruženje koje dan danas ima, bez obzira na pokušaj razbijanja od strane države, i dalje je najveće u zemlji, i dalje je najmoćnije u zemlji, i dalje ima najveći uticaj među članstvom. Vi imate mogućnost da vam pored toga još četiri udruženja potpišu zahtev predsjedniku, ministru, predsjedniku vlade, predsjedniku države da vas primi i on vas ignoriše kao ma šta me briga. E to je problem. U srpskom društvu. To je problem. Mi smo izgubili smo institucije na kojima se zasniva svaka država. Ako država počne da funkcioniše na osnovu ličnosti koja se nalazi na čelu institucije, to je siguran put u propast. Ali to je tako. To je tako, ne kažem samo u vladi, nego pogledam u preduzećima, tako, kao to sam i ja. I neću da kažem sad, to glavni čao. I onda da kažem, znači, ne mogu svu krivicu da svalim na Vučića, da je on taj sistem usavršio do kraja, ali pre njega prethodne vlasti su se zanosile tom idejom, ja sam država, država to sam ja, ministarstvo to sam ja i tako dalje. I to nas je dovelo za 20 godina do potpunog uništenja institucija cele zemlje. Mi sada više, sada, i da promenimo vlast, i zato ja razumem ljude koji me pitaju, dobro, Vučić ne valja, osjećamo to, ova vlast ne valja, kad kažem Vučić, njega personifikujem kao vlast. Pa, da ne valja. Ali, koga da dovedemo? Zato što je narod počeo da razmišlja u tim okvirima. Znači, personalno. I vi sada kada razmišljate personalno, apsolutno vam je teško da dovedete nekog. Ja glasam za onoga ko bude rekao, ja ću biti, kao recimo, moram da pohvalim Tomu Nikolića koji je rekao, ja sam predsjednik svih građana Srbije, neću više budem predsjednik partije. To je bilo sjajno, zaista nisam očekivala taj potez, ali veoma poštujem njegov potez. Apsolutno. I on je jedini koji to uradio. Zbog mnogo... Od svih ovih legalista i ovih ovo, i niko to nije uradio. Zato kažem, ja se borim za onoga ko to bude obećavao narodu. I glasat ću za onoga ko to bude obećavao da će ojačati institucije države. Ne možete na čelu vojske da imate čoveka koji nije služio vojsku. I sad kad bi vam rekao zašto nije služio vojsku, pola vaših gledaoca bi otišlo iza fotelje da povraća. Ali onda nemojte. Ne pada mi na pamet. Ne pada mi na pamet da zloupotrebljam informacije koje imam, koje sam dobio u poverenju i tako dalje. Znači, tako imate. Imate na čelu Skupštine grada čoveka koji sad će da upravlja Beogradom, Gorana Vesića, koji je osuđen 2 godine za dezerterstvo. I on hoće da otvori ulicu Heroja sa Košara. I to je verovatno informacija koju si ti pročitaj i našao. Naravno da li je to normalno? Pa da li je normalno? Već si primetio da sam sve pročitao. Pa nije, da li je to normalno? Da neko ko je osuđen za dezerterstvo 2 godine pravosnažno presudno, naravno, posle toga aboliran, amnestiran, jer su svi abolirani i amnestirani, a mi koji smo učestvovali u ratu i koji smo nastradali, danas zavisimo od njega, da on svojom voljom nam ukida subvencije koje smo se mi izborili, krvavo izborili u prethodnim vlastima protiv Neše Bogdanovića, protiv Dragana Đilasa, protiv svih oni koji su bili slični kao oni, vrlo puni sebe, vrlo, ali imali tu crtu u sebi da su hteli da razgovaraju. I kad sednemo da razgovaramo, svi kažu, pa čekaj, šta smo, zašto smo bili u sukobu? Pa vaši zahtjevi su vrlo korektni. Čak, evo, ajdemo da ne pričam, da potrebno ne optuže da on stoji za ovih protesta, ne bih da pominjem više nikoga. Da, pa ne, ali, na primjer, samo kad bi razgovarali, vi biste možda i shvatili, mislim, inače, taj nedostatak komunikacije, ono o čemu ja pričam, sad odjedno mi je došlo nešto da pričam, to, ali stvarno je važno. To je najvažnije. Nije normalno da u okviru jedne zemlje koja bi trebala zajedno da radi za sebe, da ti nemaš jednu stvar oko koje se ljudi slažu. Ma jedna stvar nema. Ja ne možemo da donesemo. Kažu, što nema nacionalnog programa, srpskog nacionalnog programa. Pa ko da ga napiše? Znači, nema 2 akademika u Akademiji nauka koji jedan od drugo misle dobro. Nemate, u Srbiji više ne postoji 2 čoveka koji su u istoj branži da jedan od drugom kažu, evo, ovaj je bolji stručnjak od mene, ovaj je uspešniji od mene. Ne, ja sam najuspešniji, najlepši, najpametniji. Znači, mi smo došli u fazu da, ili će da bude, kako ja kažem, mi više nemamo ni toliko tolerancije da ako se ne slažemo u 5% stavova, a u 95% se stavova slažemo, mi ćemo biti neprijatelji. Da, da, a ne saradnici na istom poslu. Da, to su neverovatne stvari. To je ono što nas može. I to država, i to zlonamerni ljudi u ovoj zemlji izuzetno koriste za ostvarivanje svojih sitnih interesa. I ispadoš oni sposobni, a mi glupi, a uopšte nije tako. Tako je. Reklame i vraćamo se u poslednji blok da zaključimo.
Bez ustručavanja. Bez ustručavanja nastavljamo razgovor sa Željkom Vasiljevićem. Željko, vraćamo se na protest. Zaključimo, preskočili smo jednu važnu stvar, ali namjerno, da dođemo do kraja. Vi tražite između ostalog učešće u unutrašnjem dijalogu. A mnogi se žale na unutrašnji dijalog jer je isto postoji. Tako apstraktan, kao ti nešto kao tamo podneseš nešto što možda niko ne čita. Ne, vidite ovako. Unutrašnji dijalog je jedan od prvih, kada je Vučić objavio tu ideju o unutrašnjem dijalogu, verovatno prvo pismo podrške za tu ideju i zahtev za učešće veterana, ratnih vojnih invalida u tom dijalogu sam ja uputio. Istog dana, kad je on to objavio, ja sam tog istog dana na Skupštini predao to pismo. I nije odgovorio. I nikada nije organizovao, odnosno on ili njegov tim, nikada nije organizovao priču sa nama. Da li neko u ovoj zemlji ima veće pravo da kaže šta misli o odnosu Srbije i Kosova i Metohije od nas koji su, kad kažem nas, ne mislim na sebe lično, nego predstavnike naših organizacija koji su se tu borili. Ja pretpostavljam da nema. Uz dužno poštovanje i Sonje Liht i ne znam, Sonje Biserko i Sonje Kandić, i ne znam više kako se zovu te žene koje upravljaju ovom zemljom ispod, odnosno tajnim centrima, one, ja nemam ništa protiv da one kažu svoje mišljenje. Ali da li je moguće da je njihovo pravo, i glumci, i sportisti, i profesori, i studenti, da imaju veće pravo o tome da kažu. I nas taj princip ignorisanja, nas kao ljudi koji u svojoj Srbiji imamo pravo da kažemo na neke teme, mene ne zanima, mi nikad nismo kritikovali spoljnu politiku, iako i o tome imamo dosta toga da kažemo, ali nismo kritikovali čak ni neke druge, ni razvoj, ni šta je, ali ovo da mislimo da nas pogađa, mislimo da smo morali da učestvujemo u tome. I zato jeste jedno od osnovnih zahteva, odnosno jedno od šest tačaka koje mi imamo, učešće u unutrašnjem dijalogu. Iako je unutrašnji dijalog propao, iako unutrašnji dijalog nije dao nikakav efekat, mi kažemo i sada želimo da učestvujemo u tom dijalogu, neka budemo poslednji, neka budemo glumci u završenoj predstavi, ali da nas uvaži neko i da kaže da, vi ljudi imate pravo za to. I jedna od stvari još, zašto, koliko je to nama važno, znači jedan od slogana ovog protesta će biti proglašenje okupacije da, predaja ne. Misli se na Kosovo i Metohiju. Znači, proglašenje okupacije Kosova i Metohije da, ali predaja Kosova i Metohije ne. Znači, jedan od slogana. To je dokaz šta mi mislimo o tome, o tom pitanju. I zaista, znači, ubeđen sam u to da malo ljudi u ovoj zemlji, sem oni koji se stručno bave time, imaju više prava da o tome govore od nas. A recimo, ili imate vi formiran stav šta s Kosovom? Tako je. Pa evo, rekao sam. A znači, to je konstatacija, a nema dalje. Kao što se konstatuje, jel? Vidite, znači, Vučić kaže imate rešenje. To je zamrznuti konflikt, mislim, isto onda. Apsolutno. Znači, ja sam u jednom od svojih tekstova upravo napisao analizu stanja na Kosovu, analizu stanja u Srbiji, analizu stanja na Balkanu, jugoistočnoj Evropi, međunarodnoj zajednici. Kada sve to pogledate i kada to pročitam, da vam je potpuno jasno da je za Srbiju suštinski važno da se ovaj konflikt zamrzne. E sad, da ne trošimo vreme u emisiji. To je čitav geostrateški dan, naravno. Potpuno. Znači, kad budete imali vremena, jer niko vam to neće objasniti na način na koji ću vam ja to objasniti. Ne vama, nego gledaocima. I vi će im potpuno jasno zašto je jedino rešenje za zamrzavanje konflikta. Ali, drugo je pitanje. Da li neko u našoj vlasti to ne sme da dočeka, ne sme da dozvoli, pa sada pumpa narod kako je ulazak u Evropsku uniju prioritet svih prioriteta, a poslednje analize kažu da je podrška srpskih građana ispod 30% za ulazak u Evropsku uniju. Znači, tu vi kada... To ja mislim su nategli. Pa vidite, ali budem potpuno pošten. Znači, poslednju analizu koju je radila Kancelarija za Evropsku uniju, za saradnju sa Evropskom unijom u Beogradu je bilo 28%. Znači 28. Ne, držali su dugo, su ono kao tvrdili 52, kao važi. Pa ja ne znam ko su ti, kao i ono što ne znam kad izađem da pričam s ljudima, pa ko je glasao za Vučića, on 55% dobio. A niko ne kaže da je glasao za Vučića. A dobro, to je taj problem srpskog naroda. Ali jeste. Ne smiju ljudi da kažu da su glasali za predsednika, čovječe. Pa u kakvoj zemlji mi to živimo? Pa znaš zašto ne smiju da kažu? Pa zato što čitava koncepcija je napravljena kao sad, radikali su ružni, glupi i krezavi. I ti si kad se selja kako se druži s radikalima. Pa nije, ali Vučić nije radikal. Pa jeste, bar je bio. Vučić je, nemam pojma šta. To bit ćeš otkad. Neću, pa nije, hoću da kažem kakva je slika, to nije tačno. Neki najpametnijih ljudi koji sam intervjuisala su radikali, mislim, ono ne kaže ko što hoće. Pa vidite, moj drugi pokojni Zoran Krasić je bio genije. Zoran Krasić je bio genije. Pa ne samo mislim, nego čujete Šešelja, mislim, možda mu parira. Hoću da kažem, znači napravljena je slika takva. Slažem se, ma potpuno. Ne, ali što mislim, ja ne mogu da shvatim da neko, ja razumem da neko kaže nisam glasao za opoziciju, nije glasao za Šutanovca, nije glasao za Đilas.
u ovim uslovima. Ma neće, ljudi su pustili. Ja bi to razumeo. Ali da neko kaže da nije glasao za predsjednika države. Ja da sam glasao, ja bi sa ponosom to rekao. Jesam glasao za predsjednika. Ali, evo, govorim, ali, ljudi... slušaj, znači, banalnija stvar. Fontana na Slaviji. I ja prođem pored fontane i pomislim, Bože, kako je lepo, ovo mesto više ne izgleda kao autobuska stanica, da, nego izgleda kao trg. I zeznem se i dođem u društvo u koje sam pošla i kažem, Bog te mazo što prođoh. Mislim, to nije normalno. Oni nisu ni bili, ni videli. Dobro, nažalost, to je srpsko društvo. Ja to ne razumem. Da, nema tolerancije, nema kulture dijaloga, mnoge mane imamo, ali to nam je vlast. Mislim, pritom ja mrzim boje na fontani, uopšte nisam ja nešto sam kao da sam polo nesvijest, toliko lepo je. Država namešta zbog lakšeg vladanja narodom i, da, ajde sad da ne širimo temu, daj, molim da. Te. Da, ćemo mi imamo nekoliko serijal razgovora. Ne verujem da će vlasnik televizije da bude oduševljen. Dobro, super. Ove. Dakle, kažu neki da samo zapravo hoćeš da družiš Vulina i Đorđević. Pa zašto oni to kažu? Pa znate ko to kaže? To kaže oni koji brane Vulina i Zorana Đorđevića, a nemaju argument u njihovu odbranu. Pa kad smo mi izneli stav, ja ili bilo ko o smeni ministra Vulina? Pa nikada, pa kažu. Nikad. Pa vidite, znači ja sad bit ću otvoren. Ja znam šta će da se desi kada počne ove proteste. Kome je platio za ovo? Aj sad da ne reklamiram čoveka. Po čijem političkim uticajem ja to radim? Vidite, ja vam kažem, ako bih ja to radio, pa zašto bi ovih pet ljudi koji su sa mnom u organizacijom odboru, koji su predsednici velikih organizacija, vrlo značajnih i uticajnih, išli za mnom. Pa nisu oni budale, jedan Dejan Milošević Kuna, koji vodi proteste u Nišu za aerodrom, vodi proteste veterana, čovjek koji je za 10.000 i više od 10.000 veterana obezbedio po 200.000. Šta njemu treba da prati jednog Željka Vasiljevića, koji pod nečijom pritiskom organizuje protest. Opiši mi, kako je organizacija? Znači, ide se od crkve, a šta je glađu? Kako, ne, šta je glađu? Sutra počinje, u četvrtak 21. počinjemo šta je glađu i tu održimo konferenciju u štampu u 11 sati kada ćemo izneti sve ove naše razloge za protest. Štrajk glađu je ono radikalizacija prethodnog protesta na koji niko nije reagovao, ni Vučić, ni ministar, ni niko nije reagovao na naše apele da nas prime da razgovaramo. Čak šta više, one koje su primili, a primili su jednu grupu ratnih vojnih invalida koje on predstavio kao veliko delo svoje, ali je primio grupu ratnih vojnih invalida koji nemaju iza sebe organizaciju i nemaju nikakav ugled u populaciji. I normalno, kada takvi ljudi, bez nekog velikog iskustva, ovdje da kažem, uopšte ne želim da dovodim u pitanje njihovu iskrenost i ispravnost u zastupanju tih stavova. Zaista ne želim. Ali to je jedan deo priče. Drugi deo priče je da vi znate kako da nastupite i kako da se izborite kada sa druge strane imate takve ljude kao što su ministri, kao što je predsjednik države. Pa nije to, sednemo na kafu. Znači, morate da imate tačno, morate da imate spremljena dokumenta koji mora se potpišu. Mora neko da udari pečat na to, da stavi potpis i to je to. A ne, mi sad pričamo, ja ću vam sve uraditi, popijemo kaficu, ja vas tapnem po ramenu, bio sam sa predsjednikom, okačit ću na fejs svoje slike sa predsjednikom i ministrom i ja ću biti najvažnija faca. Pa nećeš, jer je samo 7 dana posle tog razgovora pokazalo se da vas je Vučić slagao, da cela ta vlada je slagala, jer u trenutku kad su njima obećavali ispravljanje toga što su oni tražili, oni su već tada imali u skupštinskoj proceduri zakon kojim to legalizuju. I sada vi, znači, kada ja to, pošto sam ja objavio prvi to i upoznao ih sa tim, da ne pokazujem sada poruke, oni koji su vodili pregovore pokušavaju brzo da dođu do ministra, sede na razgovoru, ministar im kaže ne možemo to, to je već ušlo u proceduru, ne možemo to da izmenimo, šta da vam radimo, ovo ono, ali ajde kao dostanemo u 4 oka, znači u 6 očiju, 2 predstavnika udruženja, svi ostali da izađu. I on na tom sastanku, pošto nema tajni u Srbiji, na tom sastanku on im nudi razne priče, nemojte, ovo je dobro za vas, ja ću vam uraditi to, to, to i to, i oni se posvađaju između sebe, njih dvojica, jedan prihvata to, drugi je protiv toga. I vi imate takve ljude koji su potpuno neodgovorni u smislu pregovarača, u smislu da znaju kako da se izbore. Ja ne kažem da su oni mogli mnogo da se izbore, ali mogli su da ne dovode u zabludu hiljade ljudi. Jer su oni sad pokazali na televiziji da je Vučić primio neke invalide, da im je obećao da će sve da reši, a u stvari ništa, sve što je bila praksa. I mi smo to znali, ja sam onog trenutka kad su oni to bili, ja sam im rekao, ljudi, verujete čoveku koji po analizama stranih medija i stranih službi od 10 izjava koji da, 9 su lažni. Znači, vi verujete čoveku na reč koji 9 puta od 10 slaže. I vi sad, kako to može? Ne može. E, to je taj problem. E, sada, zato što smo mi videli da to tako ne može, mi moramo da organizamo ovaj štrajk glađu, da pokušamo da u naredna 2-3 dana dođemo na razgovor kod nekog od njih, mada sam ja gotovo
ubeđen da tog razgovora neće biti, jer njima ne odgovara sagovornik poput mene, poput Mileta Milošića, Dejana Milošića, koji ovu oblast poznaju perfektno, naročito za one delove za koje su stručni. Znači, njima trebaju sagovornici ljudi koji su slabog karaktera, kojima je dovoljno da se slikaju sa predsednikom i tako dalje. Kod nas to ne pali. I onda ostaje 28. jun, Vidovdan, osnovni skup će biti ispred crkve Ružice na Kalemidanu, koja je crkva ratnika, i da ne pričamo sad o tome. Tu ćemo držati parastos i krećemo peške, onoliko koliko nas bude stiglo u Beograd i koliko se budemo organizovali, Knez Mihajlovom preko Terazija, do Skupštine Srbije, gde ćemo predati ono što je za Skupštinu Srbije. Dolazimo kod kabinet predsednika, gde ćemo njemu predati šta je za njega, i idemo pred vladu, gde jeste osnovno mesto na kome se rešavaju naši problemi. Uz dužno poštovanje predsedniku, njegove ingerencije za ovaj slučaj su jako male. To što on ima neograničenu političku moć da sve to reši, to je već drugo pitanje, pa on nek razgovara, ako bude hteo da razgovara sa nama, ja sam siguran da ćemo u roku od sad vremena rešiti sve probleme. Jer mi za svaki problem koji imamo, imamo i rešenje. Jer ja sam još pre 10-12 godina napisao jedan sa 14 tačaka kako država može da reši ovo, šta košta, šta ne košta ništa. Značajan da deo mera koje bi značajno popravile položaj veterana, naročito koji nemaju nikakva prava, i ratnih vojnih invalida, ne košta ništa. Samo malo bolja organizacija, malo više angažovanje drugih institucija države, a ne samo političara. I to ćemo da rešimo, verujte mi, za sat vremena. Ali od da to srca neće. Vam želim da vas prime i da im objasnite i da rešite. Vidjet ćemo, ali eto, ja vam želim. Možda i hoće, otkud znate. Možda ova emisija. Evo, Bogu kažu što su super veliko i što mi ne primimo ovog čoveka. Biću, možda ne znam. Verujte mi da ćete biti posebno pohvaljeni, nagrađeni od strane udruženja ako se to desi. Hvala. Pohvalili ste Rasima Ljajića kao najboljeg ministra. I to zaista mislim. Ali, jeste, ali ste otišli u nekom trenutku iz tog ministarstva, pa ne, ja, na ti se vraćam. Zato što si izašao u novine, pa si rekao Srbima, nas je malo, natalitet loš, ništa ne valja. Nama trebaju strane snajke. Koje snajke? Azijske snajke. 250.000, Kambodža, Laos. Ajde. Evo ovako. Prvo, u tom trenutku kad sam ja dao taj intervju, nisam bio državni sekretar. Znači, taj intervju je izašao u dnevnom listu Kurir, pre nego što sam ja, bio sam još uvijek poslanik. I on je zavredio neku pažnju. Bilo je to objavljeno na naslovnim stranama, u nemačkim novinama, reakcije, da su oni probali to, pa da to nije dalo neki rezultat i tako dalje. Ali je to legitimni način za rešenje problema. Znači, govorimo o 2008. godini. Znači, 2008. godine moja malenkost sa svojim prijateljima konstatuje da je demografija ubedljivo najveći problem Srbije. Ne Kosovo, ne siromaštvo, demografija. Da, ako minut samo dozvoliš da dovesi. Znači, na 1,7 miliona penzionera neophodno nam je 5 miliona zaposlenih. To je 6,7 miliona. Ako imamo negde oko 2 miliona dece koja nisu sposobna da rade, to znači mi treba da imamo negde oko 8, 8,5 miliona stanovnika. Srbija, trenutno u Srbiji nema ni 6 miliona. Tako. Sem na biračkom spisku da ima 6 miliona i 700. Ali nema realno 6 miliona stanovnika. Vi imate prosečnu starost populacije od 42 godine, znači posebnu starost, to je prosečna starost i žena. Žena u 42 godine čast izuzecima, već je na kraju fertilnog doba, ne možemo očekivati da te žene rađaju. To je jedna stvar. Druga stvar, žene su se izborile u Srbiji, ja nemam ništa protiv toga, to je njihovo pravo i ja im želim svu sreću, što će ih na kraju koštati svega, da one odlučuju koliko će dece da ima porodice. Kada žena odlučuje, to je jedno do dva, kada odlučuje, sem u izuzecima, nemoj da me zadržite za reč da je svaki slučaj, ali dominantna je ta cena. Kada muškarac odlučuje, onda ima više dece. Imate situaciju na Kosovu gde muškarci odlučuju o tome, žene nemaju nikakvo pravo odlučivanja, imate 6, 7, 10 dece, gde Srbi odlučuju, gde se odlučuju Srbi, to je jedno ili dvoje. Šta je bila ideja naša? Znači, to je samo novinarski tekst, u Kuriru je to ovoliko kratko, a taj projekat ima 150 strana. On se ne odnosi samo za to. Novinari iz celoj te priče od dva sata, istina, novinar je moj veliki prijatelj i dan danas, izvuku to što je mogu. Kako da ne izvuče, ti hoćeš da doveže 250 žene iz Kambodže? Pa nije, ma kakvi. To je bilo priča dovođenja iz pravoslavnih zemalja, dovođenja iz Ukrajine, gde je najveći potencijal. Znači, realno najveći potencijal žena za Srbiju u Ukrajini, koja je sad, nažalost, rasturena, i danas je to isto. U Rusiji,
U Rusiji imate višak žena, a imate i jednu činjenicu kojom se niko ne bavi u ovoj, da Ruskinje i Ukrajinke ne žele da se udaju za Rusi i Ukrajince, jer su pijanci, nisu. Ne. Mnogo više bi volele da se udaju za Srbe. A Srbi ne piju uopšte. Ne, ali to je pre, ja vam kažem o predstavi. To je rađeno na tome ozbiljno, da, godinama. Istina, nisam ja to pisao, da ne misli neko da sam ja to smislio pa sad mene napadao. Ja sam samo bio glasnogovornik. Dobro, to je jedna od koncepcija. Ne, okay, to ja sam bio, ali želim se da kažem, znači pre 10 godina, sam ja utvrdio da je demografija najveći problem. Ovo što sada radi, ova vlast, to je na periferiji. Pokušaj da se skupi nešto sa periferije. To neće dati efekat. Pored toga, mi imamo 256.000 po posljednjem popisu muškaraca u reproduktivnom dobu koji nemaju žene, koji više nemaju smisao života. Oni više nisu ekonomski aktivni. Jer sede pred prodavnicom, piju pivo, jer ne vide smisao života. Ja moram da iskoristim još ovo. Znači, ja dolazim u Gadžin Han, to je najuvečernije, 200 ljudi. Ja mislim, došli su zbog promocije partije, veterani. I oni svi kažu, brate, svaki čas glasamo svi za tebe, aj sad nam objasnimo priču o ženama. I kažu oni meni, ja imam 25 godina, spreman sam da mi zakrčite broj na leđima i tamo neke žene, nek ima 40 godina, na njoj zakrčite broj, ako mi pripadne ona, ja ću da ženim i bit će ovdje. Jer je gotovo. Jer nema života. Da. Čovjek shvata da nema života više. Ili da pobegne odatle, ne može jer ostavlja stare oca i majku. I oni su propojim život. A mi sada pričamo o tome, ja sam tome pričao pre 10 godina. I šta radi Rasim Ljajić, za koga sam ja rekao da je bio jedan od najboljih ministara? On, sektor za demografiju, koji je bio 9. sektor u okviru ministarstva, znači 9. sektor, jedino taj sektor rastura i sve zaposlene u tom sektoru koji je imao tada vrlo značajne projekte u toj oblasti. Rastura, sve ljudi zapuštene razbacuju po raznim ministarstvima. Dobro, sad su počeli ponovo i nadam se da će intenzivirati, ali jesu, kasno, ipak jesu. Moraju mnogo radikalnije mere. Ovo su mere. Prošla godina je najmanji broj upisanih prvaka u zemlji. Najmanji broj upisanih prvaka u zemlji. To će nam se, za 20 godina ćemo mi doživjeti posljedice ovoga. To je problem kod demografije. Za političare to je neinteresantna tema. Ne daje rezultate. Često se pojavljaju ti podaci, ljudi čuju, ali to nekako... Ne daje rezultate, jer će prve rezultate vidjeti za 20 godina. U svakom slučaju moramo da završavamo razgovor, mada bih rada se osvrnula na još par tema, ali neki drugi put. Da će Bog. Želim da vas prime i želim da se rađe što više deca u Srbiji, ali ne da odrastu i da budu ratnici, nego da prave neke stvari, da se zemlja razvija, ili tako? Ja se nadam da je moja priča najveći doprinos tome da ne budu ratnici. Tako je. Ako je neko razumeo... Pa to jeste ideja, da ispričate, da shvatite, to ne treba nikome. Niko ne želi to. Tako je. Sem oni koji će od toga da se obogate. A to su promili ljudi. Pa da, obogati će se za kratko i znate kako došlo, tako je otišlo. Ipak. Ma dobro, uvijek stigne nešto. Ma znam, ali ne. Lepo je mirno spavati. Tako je. I vi mirno spavajte, pošto ste gledali Željka Vasiljevića i meni, gledajte Bez ustručavanja subotom. Bez ustručavanja.